doktore, joj. Oh. Mislio sam da je februar. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Pak. Joj, doktore. Miau. Oh, kakav sam. Ja? Ima li mi? Tu sam negdje. Dobro jutro i dobrodošli na još jedan Zornjak. Kao što možete da vidite, tema današnje emisije je životinjsko carstvo. O brizi, o njezi, o brigi, o njegi, o svemu tome nešto, o cukama, macama, kengurima, žirafama i ostalim životinjicama. Sa namnom divni gosti Aleksandra i Sava Šovljanski. Rumer ili frizer za cuke, jesam ja to dobro? Da. Vi ste moj žena, kako ste divni. Moj doktor Andrija Daković, veterinar. I Dane Mandarić, budući muž, naše anđele, čovjek koji razumije nemušti pas jezik cuka i cuko Bela. Tako je. Tako. Dobro jutro i dobrodošli na još jedan Zornjak. Nadam se da ste dobro, da ste se napajkili. Izvolite, sjedite. Vas dvoje ćete skupa. Nećemo to, da. Kako god. Što mene makaze? Eš baš. Dobro jutro, slobodno. Recite, tu stavite. Jeste dobro? Super. Ja sam mislio da je malo ovo veljača, ali malo sam se izradio. Dobro, ovo ćemo kasnije o tome. Jeste dobro, doture? Dobro je, dobro je. Kakav sam ja? Dobar si. Šta dobar, odličan. Aleksandar, Sava i ovo danas i parovi. Dobro, mogu si ti sa ženom doći? Spava. Dobro. Jeste dobro? Kafica može? Oho, oho, oho. Može, može. Može kafica? Može. Naravno. A što ne bi mogla? Sava, šta je bo? Može. A, jeste dobro, jer te trijema puca? Ne, sve je okej. Sve je okej. Aleksandra? Sve je okej. Vi imate malo nešto, vi ste muž i žena, a u stvari ste bili kako? Pa to je počelo tako što smo mi, ja sam radio na akademiji, Saša Ris akademija, koja je inače prenešena iz Amerike, od Neš akademije ovamo. Dobro. I bio sam njegov asistent i na psihologiji anatomiji pasa. A ona je dobila, u stvari pobedila u nagradnoj igri, gde je osvojila besplatno školovanje kao jedan od najboljih pokazatelja. Kažu, ne mešaj se sa studentima, međutim, ja sam sačekao, ajde da prođe neko vreme, tu su već bile simpatije i na kraju ja da odem, ona za mnom, posle svi zajedno u salon, akademija i eto, celina. Sad imate svoju akademiju? Ne, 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 ja sam još uvijek povezan sa njim, a ona je otvorila salon. Ona je žena? Da. Salon se zove? Marli Folo. Kako? Marli i Folo. Magli i Folo? To su naše dva psa, imamo veliku pudlišicu. Zapravo njegovo je pudla, a moje Shih Tzu i onda smo ih spojili i sad su ove to. Sad su i oni u braku. Sad su i oni u braku. Dobro jutro, dobrodošli. To je taj potentni Zornjak za vaše dobro, za brakove, bebe i ostalo. Budući muž moje Anđele, čovjek koji je, kako ste vidjeli od nekih dan, jel ovo su gatera, rekli šta? Da, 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 sve rečeno. Da si vjeran, tih mio i povučen. I da si shodno to pokrao, već je bio vjernički prsten, koleginice. Nije, nije. Kako nije? Rekla si da juče je da jeste. Veliki je. Veliki je, ali normalno. To je ta fora. Moram čestitati na toj fori. Hvala, hvala. Kupio je vjernički, malo je velik, pa dok se sad on ne suzi, proći će još 7 godina. Jer ovo baš je malo gužva i ovo sve, ili tako? A ne, korona situacija je to. Da, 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 bo ovo, znači čim prije tim bolje. Dobro. Doture moj, veterinar. Otkud ideja, je li to prema ljubav, prema životinjama ili kako? Pa dobro, više je ljubav prema poslu, ajde, sad neka već ispričana priča, ja sam kao klinac odlazio na selo kod dede i tamo je deda držao konje i zavoleo i životinje pored njega i posao i tako. To je jedina opcija, bila je veterina i ništa drugo i dan danas. Respekt. Dobro, može kapica, kapica, samo što nije. Kolega. Recite mi, prosto htjela sam da se nadovežem, samo je li teško nekad, je li prosto nekad bude onako neprijatno kad je neka teža situacija? Ima sad, što kaže,
Pogotovo mi se bavimo dosta i urgentnom veterinom, dolaze teški slučajevi. Noće smo imali jednog psa koji je uginuo sa teškim povredama i tako, mislim, nije lako uvek, ima mnogo lepih strana u ovom našem poslu i da, radite jako više, više, da kažem, pozitivnih, ali imate situacija kada jednostavno odlazi pacijent, nije lako, hoćete svakog da spasite, ali jednostavno to nije moguće. Da, vi ste jedna od najvećih ordinacija, ako tako mogu da kažem, za koju konkretno mi znamo. Najviše doktora imaju, spremni su potpuno, ali verujem da imate i smiješnih situacija, pa, i da imate koliko, dosta. Da, imamo koliko hoćete, to je, sad ima nas dosta, ima nas 20 sada trenutno zaposlenih. Situacija ima sad trenutno najsmešnija situacija, Đura, naš pas koji je došao sa Jastrepca. Ja se inače bavim, hobi mi je ekstremna vožnja kvadova. I tamo negde u šumi nekoj smo onako seli da na proplanak neki da odmorimo malo i osetim tu po vratu nešto da me liže, rekao, jel poskok ili šarka? Kad okrenem se, ono, Đura je, nemački lovni terijer. I drugari sa Jastrepca su mi ga poslali, našli su ga, jer morali smo nastavimo tu vožnju, on nije mogao s nama da ide. I našli su ga i poslali su ga kod... A šta, bio je ostavljen, jel? Da, da. A rasni pas? Pa rasni, nemački lovni terijer. Onako, mislim, nije baš, što kaže, najrasniji, ali dobar je, naš je. Dobro. Naš je. I sad on pravi šov po klinici, ono, pogotovo noćna smena. Domaćin. Da, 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 pravi smešnih situacija koliko hoćete. Znači, to je onako baš atrakcija sad kod nas na klinici. Divno. Aleksandra, htela sam tebe, mogu, je li tako? Naravno. Htela sam tebe da pitam, posebno me interesuje, vidi, svaki put kad je uhvatim nešto da joj sredim, to je neverovatno. To ne mogu da savetam, znači katastrofa. Kako vi uspete? Kako ona bude mirna kod vas dva sata, kod mene neće pet minuta? Znači... I to nam kažu bukvalno svi vlasnici. Obavezno dođe i to nam kažu. Kao, zašto? Kako ja? Neki čarobni štapić, nešto. Da, ne da mi da očešljam, ne da mi ni jednu šapicu, ne da mi ništa. Šta se dešava? Bukvalno, da. Znači, kad... ključno je da ne bude vlasnik prisutan. To je ključno. Znači, to je to. Skroz su drugačiji kada nije vlasnik prisutan. Kao sa decom. Kad mama i tata nisu tu, onda je. Sve slušaju. Onda je. Tako je, kao u vrtiću. Ono. Da, tako ja dođem pod moje dete u vrtić i oni kažu, joj, bila je toliko dobra ceo dan. A kući kapadahija, kako je bila dobra. Tako da slično je sa psima. Samo da nisu prisutni vlasnici. Vlasnik kad je tu, onda oni misle da mi radimo nešto strašno i užasno i beže od nas i onda idu kod vlasnika. I traži spas u vlasniku, je? Pa naravno. Faktički, da. Tako da kad nije tu, ono, stoje i kao šta mi se dešava. Može sve, samo da imam što pre kući. Da, svaki put kad je odvedem, ona tačno zna, kao da zna gde ide i to je ono, dođe do ulaza i kao, jel moram, jel... Da, obavezno, zato što osjećaju, mislim, sreću se svega. Nije im sigurno to, ono, prirodno, da sad idu da se sređuju, da stoje na stolu dva sata, da se kupaju, da se feniraju. Ali isto tako i dosta veliko olakšanje, bar, na primjer, što se noktiju tiče, mnogo lakše gazi kad se skrate nokti. Tako je. Zato se to redovno i radi. Kako je Đuro sa noktima hodao po šumi? Samo me interesuje. Nema Đura problema s time. Đura nema problema. Kasnije ćemo malo o tim šminkerima, cukama. Imam ja mnogo nejasnoća. Vrijedi da vidimo Belu. Bela, oči moje, šta je ovo? Ko je ovo cuko? Bela je ženka psa rase Lagotto Romagnolo. Ja tebi. Lagotto Romagnolo. Romagnolo, tako je. Romagnolski pas. Lagotto Romagnolo. To može biti govor na vježba na akademiji. Jeste. I oni su sad... Lagotto Romagnolo. Najpoznatiji su po tome što ih koriste dosta za traženje tartufa. I pa, valjda nam je Bela donijela malo tartufa za jedan dobar zornjak. Pa donećemo, nije. Da, kažu da su jedan od najjačih afrodizijaka. Tartuf, to znam. O Lavella Romagnola, to nisam znao. Šta je oči moje? Dođi, Bela. Znači, nekaj nemoj dođi, pa oči moje. Pa više mi liči na ovcu malo, sad je rundan. Pa jeste malo onako, sva. Jel ne? Sad još i šan, pa je ono, a? Tako, njoj poraste zlaka i mora, pa na neka 3 do 4 mjeseca posjetimo frizera, malo se sredimo. Šta ovo jede? Malo, to je nagrada. A to je nagradica, da. Dobro, ti si inače dreser.
Hobi mi, da. Ono, kako se ono zove, dog whisper, jel? Je to to, šaptač vasa? Da, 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 da. Pa to je postalo popularan naziv od kad se pojavio serijal za Cezar Milano, koji se inače bavi obukom pasa malo, pa otud i taj naziv. Bila je jedna ona emisija, rekao ga i ono, on kao naš, on će sa cukom, se fi ovaj ga pojio. Dešava se. To se obično dešava sa mnom. Pa evo, neka gospodin objasni zašto ona mene više voli, a njega više sluša. Mene ne sluša ništa. I ne postoji mogućnost da počne da me sluša, ali me više voli. To moram da kažem. Pa sigurno, normalno. Pa ne, pa prosto je jako. Kod Anđele sve može, sve je dozvoljeno, a kod mene onako... Zna se red, rad, disciplina, jel? Malo je. Da, hijerarhija. Zašta? Dresiran je za oni, inače, ta pasmina? Najčešće se koriste za pronalaženje tartufa. A inače, onaj kućni ljubimac, nismo ništa spektakularnu obuku neko s njom izvodili. Osnovne stvari. Izgleda da je na mirso... Pa kako, pa to je glavni. Kafica, voli kafu? Voli uglavnom sve. Kafu još nismo probali. Jedino kafu da nismo probali. Dobro, ajmo mi te, Anđela, hoćeš li biti? Evo ga, kafica, ko voli šećer? Daj ove malo kumije, ja sam pomalo ovo kod espresso, ali nema veze, dobre. Dobro jutro, dobro došli na Zdobnjak. Mi ovo malo kapica da vidimo najvažnije servis informacije za ovo jutro. Dobrodošli, vrijeme je malo odvratno vani, a? Magla, magla. Magla, kapa, kotriper. Ali dobro je. Domar i pomoćnik na benzinskoj pumpi, Ronald Reed iz Vermonta je uštedio 8 miliona dolara tokom svog života. Sam misli, Ronald, domar. Sad si ti domar 8 miliona, koliko je radio, 200 godina. Ali nema veze, čestitamo Ronalde. Na našoj strani decembarskog izdanja čuvenog modnog časopisa Vogue. Prvi put se pojavio samostalni muški lik. Normalno, danas je uglavnom mogu. A radi se o Harryu Stylesu, bivšem pjevaču grupe One Direction. O, Harry, čestitamo ti, izašao si na Vogu. Kanadski naučnici izmislili uređaj za brzo otreženje. Daj Bože, daj Bože da ima. Da stigne do nas, da stigne do nas, da možemo ovaj jutarnji da radimo kako treba. Tako je. Dobro, Kanadžani, čestitamo naučnicima. Jason Myers, šuter Seattle Seahawksa, postavio rekord franšize po distanci za koju je postigao field goal, tako što je netu precizno naciljao sa 61 jarda ili 55,77 metara. Šta god to značilo, znači šuter Seattle Seahawksa. Čestitamo Jasonu Myersu. Idemo malo na vremensku prognozu. U Beogradu smo apsolvirali kako je, nikako, ali nema veze kako je u drugim krajevima. Zmajevo očekuje padavine maglovitih 12 stepeni. Zmajevi se povukli ode i čekaju razadravanje. Želimo im svako dobro. Pozdrav za Zmajevo. Čelice, pretezno oblačno. Čelice. Gde su čelice? Če nešto postati pčela, imaš nešto prođe. Jel se kaje čela i pčela? Čelice, kod nje je čela. Oblačno, 3 stepena. Zagrljate najbližeg do tebe u čelicama i zujte. Vrpolje, 10 stepeni, vlažno i tmurno. Bela oči moje lijepe, kako slatka. Ona je vidjela picu, ali nema veze kakav tartuf. Ona bi ovu picu zgužavala kod dijete slinu. Sunce je udostojilo Plomin i konačno se negdje ukazalo cijelih 14 stepeni. Krasići do 19. stepenčića, ali s mogućom kišom. Krasićima. Žalec, 11 stepeni, magla prohladno. Ne brinite, bit će bolje sutra, malo sutra. Konče, 13... Gdje je Konče? Makedonija, gleda. Ja mislim da jesu, ali kako je rekla Tijana juče, neka severna, južna, nešto. Moguće, jugoistočna. Konče, 13 stepeni, oblaci prave društvo suncu, ali nisu previše nametljivi. Mi smo za malo muzike, može, dobro jutro. Kako si ti, Savo? Ti si sav negdje, a malo treperiš? Ne. Samo tako izgledaš. Po Budimir Trajković u liftu, tako izgleda. Znate kako kad se sad dete dve nedelje staro? A drugo 14 mjeseci, onda dođete u 7 na zornjak i baš vam je... Baš vam je zornjak. Znači, beba, dva bebica, faktički. Ova se hrani 3 sata, ova jede kad stigne. Znači, prije dve nedelje si se porodila.
Da. Svaka čast. Tamo, bravo. Pa da, ne, svaka čast, vidi koliko sam se ugojila, ne mogu da... Nema veze, imam da skidam kilažu. Dobro, nema veze, ali odlučno izgledaš, onda ono, to nema, bravo, bravo. Zato, recimo, tata. Dobro jutro životu, idemo malo muzikice, dobro jutro za jednog mog anđela koji je tek ustao, malo prije poslao poruku, kaže i ja tebe, što jebijem, Miša mu jebijem. Pusti muziku, Bela. Zaledi se Duna, utiša se Sava, zamrsi se noća, njena kosa plava, zapali se srce, vino ga ne gasi, ko će posle tebe dušu da mi spasi. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore. Rekao bih ime, ali ga već znaju, nije težak put kad si ti na kraju. Još me pratiš gde god krenem, tu si gde god koper spusti. Ljubio bih druge žene, ali nećeš da me pustiš. Još me pratiš kao sena, i ko da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore. Rekao bih ime, ali ga već znaju, nije težak put kad si ti na kraju. Još me pratiš gde god krenem, tu si gde god kofer spusti. Ljubio bih druge žene, ali nećeš da me pustiš. Još me pratiš kao sena, i ko da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim. Ja, kako dobra pjesma. A, dobro jutro, dobrodošli sa nama, ovi divni gosti. Džemi, onaj papirić. Evo ga, da ovo ne zaboravim, Aleksandra i Sava, grumeri i frizeri, odnosno za cuke. Što grumer? Pa to je strana reč, engleska. Strana reč, Jarane, ti si polupan. Ona, vidi tebe, evo ovako izgleda otac dvije bebe. Vidi majke, ništa, stop nasilju nad muškarcima. Spavaš likad, reci slobodno, doveli smo u stari, mi smo tebe doveli.
da ispriča svoj tužnu priču, kako ona non stop spava, vidi je, nema, ko da je rodila prije 22 godine, normalna, sve, vidi njega, usukao se, nije mu do života. Ali ona je rodila, njoj treba odmor, nikada to nećete shvatiti. A mučenice, muku nismo morski konjići. Ja bi rodio 17. Kako morski konjić, jer stvarno on je samo prođivač. Mužjaci nose bebe. Mužjaci nose bebe. Norma, nisi to znala? Morski konj, ozbiljno nisi znala. Morski konj, evo, ko će vas gledat, slušat, trudne. Drugo stanje, vako, onako, jač, nemoj bogati ništa. Tu je sa nama Dane Mandarić, budući muž naše Anđele, čovjek koji razumije nemušti jezik Cuka i Cuko Bela. Oči moje lijepo, pogledaj ga, kudrevi, predivni Cuko. Koji košta oko 250 eura. Pa to je mi neka, da se kaže, najniža cena trenutno. Dobro, ali on se isplati za čas, nađe kilo tartufa, isplatiš ga tri put. I naš veterinar Andrija Daković. Dobro jutro, bila je teška noć. Teška, teška. Dobro, ali sad je malo bolje, jer tako? Yes. Novi dan, nova na faka, dobro jutro i dobro nam došli. Čuli ste sve servisne informacije, gdje smo, šta smo i kako smo. Par pitanja. Malo prije ste spominjali kako ono nešto se priča, neki ovaj dobar, ovaj nikakav, neke pasmine, ja to nikad nisam čuo. O tome kako se koji pas ponaša kod vas, koliko je teško sa kojim psom raditi. Ko je najluđi, ono, on je lud, ne možeš mu ništa. Je li imate strah nekad? Jedan od najluđih je baš upravo Lakota. Nemoj to. Sad sam nju pohvalila, baš je dobra. A ko je onako, ko leptir? Pored Lagota. To vam je individualno. Jer to sam si stvarno odgazan. Zavisi od vlasnika. Pa ne, zavisi od vlasnika. A koje najduže traje to sređivanje? To prosto sad svi znamo da imaju sa te razne neke frizure za ovog psa, za onog psa. Pomeranci su onako kao medice male se šišaju da bi delovali kao mede. Koje sređivanje najduže traje? Kod koga se onako najduže zadržite? Pa najduže traje se... Pa sve zavisi od veličine psa. Naprimjer, meni najviše treba za veliku pudlu, naprimjer. Da, dobro, da. Najviše mi za to treba. Makazama radim bukvalno sve, pogotovo ako se pravi ni balon, ako se pravi ona cijela izložbena frizura, onda mi treba najviše vremena. Jel sama radiš na psu ili vas... Sam. Izvini, ja se samo vas potvoreni oči. Sava Savanović. Umetnik. Umetni, normalno. Dobro, zavisi vam i od stanja dlake, u kakvom dođe stanju pas, kako se održava, koliko je zarastao. Je li više nemarnih ili... To je sad sve vrlo interesantno. Učepko. Je li kako ono... Kako je ono, jesu nemarni? Pa onda kao trebao bi, ono, napokon. Kao kod zvezdeš auto na pranje posle godinu dana. Da, kao bio sam u selu tri dana, ne znam šta se desilo. Ja, on kod izašao iz Šička. A on tri mjeseca nije video ni kadu. Uvijek imaju neki ekskjuz za to. Sa Belom nije tako. Da, ona je uredna. Bela je uredna. Uredna. Trudimo se. Bela inače sama voli da se sređuje. Bela sama sebi gricka nokte kad vidi da je vreme. Moguće. Majke mi, to smo primetili. Da. I ja kažem, da nešta radi. Pa kaže, gricka nokte, prosto je vreme. Napominje ti da je vreme da joj se skrate nokte. Nervira je. Nije navikla. Pa da, to mi preporučujemo. Čim se čuje po parketu, već je tu vreme da se skrate nokte. A reci mi to, kad smo već kod noktiju, znači moram da te pitam, je li normalno ono mazanje noktiju? Okej, čula sam, postoje ti lakovi za nokte za pse koji, ne znam, nisu opasni. Nisu štetni. Ali je li normalno, je li prosto... To je već pitanje za gazde. Pa da. Jadan Cuko, onaj, ne, mislim, ono, sad ovako, onaj... Neki dan sam htio pomilovat bebu u dječjim kolicima, onim bebećim Cuko. Ima igračku i sve. Onaj, šta je ovo, čeka veterinar? Šta se ovo događa? Mislim, prije je trebao veterinar dati onu vakcinu protiv mjesna i više kod Cuko štene i pa. Sad ovo, kapi za oči. Da li je to problem sad ozbiljno? Znači, šalu na stranu. Još i sočiva krenuti da stavi u boj. Još sočiva za Cuko, normalno. Šta se dešava? Je li to zbog ukrštanja rasa, zbog tih nekih stvari ili je to zbog čega? Ma dobro, mislim, to ako pričamo o tom lakiranju noktiju i bojenju... To je pomodarstvo. To je pomodarstvo i naravno, ja to kao veterinar ne preporučujem i evo sad,
što kaže, rekli su da nije štetno. Ja ne znam da li je štetno ili nije. Ja stvarno ne smatram da treba neko da uzme da ofarba psu dlaku kao radi neke, ne znam, fancy frizure. Jeste imali vi susret sa tim da vam dovedu psa? Da, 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 da. Pa ona mi je bila primer, baš zato što je njen pas pink boje. Imali smo par puta, ali stvarno par puta. Puno nama pacijenata prođe. Mislim, to su ekstremni neki slučajevi. Stvarno, treba sa vlasnicima popričati više nego u vezi toga, naravno. Pas treba da ide na šišanje, pas treba da ide i na dresuru. Sve to su dobre stvari. Prvo, higijena treba da se održava. Dobro je zbog zdravlja i zbog zdravlja kože. Pogotovo treba to redovno raditi. Što se tiče dresure, mislim, ja pričam sad moje mišljenje o njihova da zanimanje. Naravno, naravno. Što se tiče dresure, recimo, moj Đura je nedresiran pas. Pa je ten kidan izleteo preko ulice, pa smo imali stres ozbiljan, jer još nismo stigli da ga naučimo onako kako treba. Pa je kočio autobus, pa su verovatno oni svi penzioneri se naslagali napred. Dobro, u svakom slučaju treba pas da ima neku osnovnu i dresuru i, ajde, možemo to da kažemo, vaspitanje. I eto, to je moje mišljenje o njihovim zanimanjima. Ali dobro, recimo kad uzmem da pročitam, ajkovi su luku uzeo, pa ne znam, Kane, Corso, francuski buldog, obaj, onaj, Jackson 5, ko će i nabrojati koliko ti pasmina danas. I onda odjednom kao ono vidim, morate mu kožu, mora ovo, mora ovo. Da li je to zbog ukrštanja i pravila? Recimo, francuski buldog je neka mješavina, nešto je napravljeno od nečega. Jeste, oni imaju dosta psi koji imaju velike te brahicefalne rase kojima je spljošten taj nos i tako dalje. Imaju mnogo, mnogo problema. Imaju problema sa tim kožnim naborima i tako dalje. Tako da kad se odlučujete da uzmete psa, morate da ipak se informišete malo o rasi koju uzimate i tako dalje. Druga stvar, nećeš uzeti Cane Corso ako živiš u 27 kvadrata. Jer on zauzme 3. Da, to treba ljudima objasniti, da. Tako da treba svako da pre nego što uzme ljubimca da se informiše malo šta je, kako je, jednostavno svako po svoje nekoj mogućnosti i tako dalje. I napraviti razliku između psa kao kućnog ljubimca i psa kao modnog dodatka. Da su mnogi kerovi danas, ovo je lijepo sve, neophodno, ali ono kad vidim papučice i jedan cuko ima i ono ima neki snimak, ne može on jedan da koda ili ima nešto. Ne može, mora da se oslanja na svoje jastučiće i kada se... Mislim, to je totalno neprirodno, ne može ni da hoda. Zato hoda ko Bambi onako i odskače i ne može da hoda. Što nema dodir dole sa... Da, da, mora da ga ima. Isto tako, ako ste ili veterinar ili imate dovoljno novca, onda uzmete engleskog buldoga. Pošto su oni dosta podložni kožnom oboljenju, oči, isto imaju tu kraću njušku, što je rekao doktor. Treba obratiti pažnju. Engleski isto zahtjevan, vrlo. Ima izreka u Engleskoj, kaže... Uzeo si engleskog buldoga, kaže, ili si ti veterinar, ili ti je rođeni brat veterinar, ili si potpuno lud. Ne izbija od veterinara. Jer oni su često bolesti. Očima je. Dobro. Dobro, moj šicu je spljošten tako. E, ajde da vidimo malo što ima po novinama. Ide onaj naš sljedeći segment emisije Lizoli, slizite prstiće i da vidimo šta ima. Uzeo ste vidimo nešto iz štampe. Može, može. Lizolist! Ne, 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 ne. E, evo ga, ja ću ovaj... Opa, ja sam paparaco, ekstra. Ja sam izabrao. Evo, imam ja. Ova ulazi i ostavlja bebu kod babe. Da pitan, gde ja da ostavim bebu? Pa kod babe, realno. Molim te, lepa figura za novu budućnost. Spremna žena. Ko, ko? Milica Todorović. Milica Todorović. Misli na budućnost. Dobro. Evo nešto baš... O, imali naslova da nije... Dušanovi mafijaši prete Tanji noći joj stoje ispred kuće. Evo, na primjer, magarci zbunili prolaznike, prošetali kružnim tokom u Istri. Tri kruga su išli. Vrlo pravilno, da, tako da... Dobro. Kod vas nešto imali pametno? Sve po...
pametnije od tome knjigu. Sve sa koronom povezano, verujem. Ima, ima samo ona lijepe te... Evo krka, ti... mrka. Evo, molim se. Tata, brate, gdje je to lepa tema. Nikako. Evo, i ove poznate žene imaju žute minute, nisam samo ja. Do, Mirka Vesiljević, da, dobra. Evo, čovjek ima problem. Žena mu ne da ima devojku. Rasta krije. Kako, bezobrazno. Rasta krije od Ane da ima devojku u zatvoru. Nijem devojku, ne da mi žena. Da ne ima devojku u zatvoru. Da. Kako, kako tako? Pa ne znam šta se dešava. Vidite, ja mislim da su to preke potrebe, da. Kad su oni radili, su razvili oni? Pa ne znam, nisam... Molim te, uđi unutra, vidjeti šta se desilo, dragi Rasta. Da li su srećni dalje? Zamisli ti te pohlepe ženske. Čovjek jedan u zatvoru i ne može imati djevojku. Znači, on odšao namjerno samo da se skloni od Al-đaba. Dobro. Evo, sad ćemo naći horoskop. Molim te, to nam je ovako postao ritual. Molim. Može, da. Kako da ne... Da. Da, vidi, evo ga. Nećeš Andrija, nikad spavati, Savo. Ovan, ovan. Evo, i Dane je ovan, pa možemo. Evo, da vidimo. Kaže, opozicija Merkura i Urana ukazuje na to da danas budete spremni na iznenađenja. Što se posla tiče. I postoji mogućnost da odložite neki sastanak. Što se ljubavi tiče, ovaj dan može proteći u znaku neprijatnog iznenađenja od partnera. Oho. Oho. Što mene? Jel može nešto drugo da se čita? Znači, ne može da suzi prsten. Da, šta ti? Pa ja moram od Nadežde da uzmem ovaj recept. Ona ostavlja bebu kod babe kad ulazi u zadrugu. Sljedeći put se naspavam kad idem kod Marta. A šta, i ona ulazi u zadrugu? Da, da, evo. E pa fino. A šta, ja sam rak. Rak? Da, da. Rak, evo, samo da nađem. Rak, jedan saradnik, evo ovdje kod mene, jedan saradnik vas želi pored sebe jer misli da nema boljeg i odanijeg partnera od vas. Sa kim sve saradim? Možda on opet na akademiji nešto dobro, ukažite mi povjerenje, lako se osjećate, zadovoljstvo vam predstoji, kako god se osjećate toga. Ako ste u vezi, onda pazite na ljubomoru partnera koji nije u stanju da to kontroliše. Ona je ljubomorna. Što ti ne spavaš? Možda ipak ne treba čitati horoskop više. Ma dobro, mali crv sumnje za sena i ovi. A možeš misliti ovo muž, žena, gledaj. Ja ću odmah pitam ženu da mi da dozvolu za devojku. Da, pa re. Pa to, da. Ne da mi žena. Doktor, ima li šta pa? Ima ovo nešto. Evo sad smo u fazonu ovih pečuraka. Pa kaže ovdje, ja sam našu čarobne pečurke. Kaže, hiljadama godina si pečurke koriste kao ukusna kulinarska poslastica i kao moćan lekoviti sastojak. Neverovatno su bogate brojnim vitaminima, mineralima, antioksidantima i vlaknima, uključujući i beta-glukan, vitamine grupe B, D vitamin. Kod nas su najpopularnije vrste šampinjoni, vrganji, lisičarka, bukovačka i ja bi dodao i tartufi. Pa ne ide čovjek za džabe. Normalno, normalno. I sve su gljive jestive. Jesu. Neke je samo jedno. Samo jedno. Normalno. Samo jedno. Vidi da ti kažem, ja to još nisam ispitala, ali obično ide nešto noću, nešto naš. Kad ja spavam, kad sam zauzeta, kad... Ja ne znam o čemu se radi. Ali imaš vremena mirno da odmoriš. A ako možete bez vaših privatnih bračnih problema, da šalim se. Molim te, da? Da ribe smo propustili ti i ja, moramo se ispoštovati. Da, ako nisi za sebe, ribama. Nisi ni za koga. Tako je. Evo, kaže, nesuglasice sa nadređenim saradnikom rezultiraju raspravom. Dobro. Do vas će dopreti neke spletke i to sa neočekivane strane. Što se ljubavi tiče, partner se ponaša kao da želi da vas kazni zbog nečega i između vas traje kriza poverenja. Jovana, dobro. I to je to. Jovana, imaš moju podršku. Ajde, pusti me, molim te, Bela ujedi je. Jesmo sve prelistali, ima ništa više, pametno nema. Pa, ovo sve što ste trebali saznati i što trebate saznati od nas, i što nikad ne biste saznali sami. Dobro. Znači, današnja tema životinjsko starstvo. Možete nam se javiti na broju telefona 3063466. Nikada neće naučiti. Neću, ali samo što nisam. Slobodno javite se ako imate pitanje neko za svog kućnog ljubimca. Pitajte naše divne goste, veterinara našeg, dvoje ljudi koji su frizeri za cuke, Daneta i onda će vam biti sve jasnije. Jel' tako? Možemo li vidjeti malo nešto oko dresure? I priča nam malo inače, šta je to dresura? Pa dresura je samo, znači, naučiti psa. Kad neko kaže kako naučiti psa da sedne. Pas po rođenju, on ume i da sedne, ume i da legne sve. Znači, poenta je samo da pas odreaguje na vašu komandu.
Učitelj sad odradi nešto. Koristimo, naravno, neku poslasticu, nagradicu da motivišemo psa da to nešto uradi. I nagrađujemo psa, znači, samo na te neke poželjne momente ili kad nešto odradi. Bela sedi, znači, sela je, bravo, pohvalimo psa. Znači, kad pas uradi nešto, moramo se nekako oduševiti da to njemu bude prijatno, super, tako je da je nešto dobro. Isto tako i za neke negativne stvari. E šta sad, kako ga ono, nećemo... novine, ono novinama ga, on se boji novina, jel? Treba izbjegavati takve stvari. Jednostavno, pas razluči na dobre stvari. Ima nagrade, kod loših stvari jednostavno izostaje nagrada. Dobro, a kad nešto se potaki nije... usred kuće? Ništa. Kako to? Znači, počisti. Kako? No, počisti se, dobro, ali kako? Onaj, kako se onda... Šta sad onda radiš? Da ga ne tučeš novinama po guzi? Šta treba? On ne zna šta je uradio to. Ako niste vidjeli taj nije moment... Nije znao. Pa ne zna. On, nije on znao. Jeste inteligentan. Kako ja znam? E, tu je poenta, to je prva stvar koju vlasnik radi kada kuca stigne u dom. Znači, to je ono pitanje kad kreće obuka. Kreće istog tog momenta. Znači, tako je, ali u kom smislu? Pa se navikava na novu sredinu, na život sa vama. Znači, na neke pojave, zvukove, na ponašanje u kući, to piškenje, kakenje po kući. E sad, kako to rešiti? Prvo, psa hraniti uvijek u isto vreme i negde pohvatati njegove navike neke. Znači, koliko posle jela, on otprilike vrši neku nuždicu. Mm-hmm. Izaći napolje, kad odradi nuždicu, oduševiti se, pohvaliti psa, bravo. I to znači traži sve neko vreme da bi to naravno uspjelo da bi pas povezao šta vi u stvari očekujete od njega. Tako da vlasnici ne očekuju iz prvog puta da će sve uspjeti i da se razočaraju, moj pas je glup i tako dalje. Jednostavno je potrebno vreme. Dobro. Uzeti, počešnjamo li? Eto, početi, nije bas. Nije, ne voli frizere. Ovaj, a ima može li šta sad da mu kažemo nešto? Da je ovo, da je ono? Pa ne znam koliko bi rekao. Kako sam bez obraza. Imamo jedan zanimljiv onako trik, nešto, što nam je bilo dosadno. Ajde, Bela, dođi. Da, to nam je bilo dosadno, ne znam da li će to. Ajde, hopa. Ajde, Bela, poljubac. Bravo. Da, to je naviko da ljubi mene kad on nije tu. Ja, nek se ti uvalo, znači poljubac ide pusa, jel? Čisto, bilo nam onako dosadno, interesantno je. Ti radiš i sa drugim, ono, ti inače radiš pa, gdje, to je neki, ako možemo malo o tome. To je neki moj hobi koji je krenuo prvenstveno iz velike ljubavi prema psima. A imao sam u kući oca koji je ceo radni vek proveo radeći u Ministarstvu unutrašnjih poslova kao vodič pasa. Mm-hmm. Isto tako se i takmičio u sportskoj dresuri, pa sam iz natiželje, to jest iz ljubavi, prvo pa onda je krenulo iz natiželje, uz njega učio i tako je to krenulo sve. I... To su ti isto sve te nasledne stvari, znaš, ako ti je otac doktor, onda si doktor. Ako ti je otac pevač, onda si pevač. Čuj, moj je bio arhitekta, otac... ja ne znam nacrtat. Čičak liš. Dobro. Dobro, onaj, vi imate dva kuća ljubimca. Tako je. I dvoje djece. I dvoje djece. Ko je zahtjevniji? Ne, malo prije kad si rekao ono u određeno vrijeme da ga hranimo, određeno vrijeme, ti faktički svoj nekako život, imati kućnog ljubimca, pa onda putovanja, gdje ga ostaviti, kako, sad ovo hotel za cuke, ima, ha, velike, ovdje ima kod nas komšiluku vrtić, vrtić za cuke. Da, da. Ču vrtić za cuke. Kako? Šta? Kako to? Molim vas, ono, kako? Vi sad kako? Imate tu duplu negu, je li tako? Vi sad imate i dete koje treba u to isto vrijeme pa da jede i pas. Pa i pasom je na jedan način dete ceo život. Pa i obaveza, mislim, stvarno jeste on je obaveza. Ja, najzahtjevniji je možda član porodice. I nekako ona, imati kućnog ljubimca, to je baš, a? I on je živo biće, treba shvatiti da ima svoje potrebe, svoje rituale, svoje obaveze. Znači, ne možete da ga ostavite samo po ceo dan ili nešto. Da, jeste li, ali sa druge strane, reći ću ti ja jednu stvar, dete još uvijek nemam, ali mi se niko ne obraduje kao ona. Taj osjećaj je stvarno predivan, oni su stvarno iskreni prijatelji, baš su iskreni prijatelji. I tačno osjeti kad si nervozan, kad si neraspoložen, kad si srećan, kad to deliš sa njom, kad se igraš, ona je jako zahvalna na svemu tome. Ja sam čitao nešto, cuke i mace, koja je distinkcija, kao cuko ti, kad si nervoz, on ti priđe, a maca te nešto imaju tu, ono, kupiti negativnu energiju. Kako da, ona? Mačke upijaju negativnu energiju, ukoliko to možda najbolje veterinar zna. Iskreno ne znam puno o tome, ali... Pa imate neke priče da kao nešto dođu kad su bolesni ljudi, pa onda kao kod tog mjesta gdje ga voli, to su više neka priča, kažem.
ali da donose... Jednostavno, i meni kako dolaze vlasnici ljubimaca, jedan profil su takozvani mačkari, a drugi profil su i kučkari. Kučkari? Da. Dobro. I imaju specifičnosti jedni i drugi. Mislim da su onako veći fanatici ovi mačkari, da kažem. Onako što kaže, mislim da su bombastičnije sve i gledaju svog ljubimca i tako dalje. Tako da, mislim, jednostavno opet sve zavisi od čoveka do čoveka. A šta je lakše držati, cuku ili macu? Pa u suštini mislim da je mačku lakše držati jer imaju one svoje posipe, WC svoje i one obave to što treba tamo, to se očisti. Manja su obaveza, one same znaju u startu. Mačke su, mi iz porodice mačaka, lagano ovo, malo prijedeš, malo me pomazi. Umiljeti, jednostavno. Ma normalno, ova vidi ga, ova vavi tu, ali ne veze, šalim se. Volite svoje ljubimce, ne dozvolite da... Da se ne bavite njima, ako niste zato, mnogi se ne bave, zaista, nemojte ih uzimati, nemojte to, onda i to isto, o tome ne bi bilo loše nešto kasnije da pričamo, djeca kao ovo i na kraju jedni roditelj završi i to, to im je igračka, interesantno im je par dana i onda ili ih ostave ili negdje rijetko ko ih udomi ili kako već. Moram ti reći kad smo kod udomljavanja, mala crna Sofija je udomljena istog dana kad je otišla od nas. Maca ona? Sofija? Pa normalno, maca. Mala crna maca koja nam je bila prošli petak u gostim. Bravo. Molim, reci. Žena me zove. Ostavi me na miru, bo. Ostavi me na miru. Vrijeme je za... U kakvom ti je... Kao možu malo gimnastike, može? Može. Može? Može. Može, samo, može. Ne, on nek ustanu ti malo odspava. Ja ću odspava. Aleksandar, pošto su ove naše dvije, rastu im osmice, možeš li ti voditi nešto? Da vidim, mi ćemo iza tebe. Zdravom tijelu, zdrav cuk, ti si prespreman, vidite, hajmo. Idemo, dobro jutro, svi vi ispred malih rana. Možemo muzike malo. Ako može, opa! Je li to? Hajde! Jesmo se zagrijali? Dobro jutro, dobrodošli. Bela, ovo daj, odstim li joj dat parče pice? Može? Ne. O, evo ga, ajmo, njam, njam. Njoj je najbolje krenilo jutro. Znači, da se zahvalimo našim prijateljima, pekara Bojana. Šta je bola? Ujede me. Oho, njam, njam, dobro jutro, doručak. Možete i vi, slobodno. Ko je doručak? Može parče pice? Ovo je istorijski moment. Maca hrani kucu. Da, ovo je. Moje, hvala ti, idemo dalje. Svi, mogu mi ja sve dati, pa ti lagano. Ajde, ja nekada. Pa daj ti meni cijelo parče. Hvala ti, hvala pekara Bojani. Možete i vi, slobodno. Ko je za doručka? Lagano, dobro jutro. Vidi ovo, ja ću ipak ovaj super fit. A ti ćeš ovo super fit, normalno, kolačići bez šećera, superfit.rs, može neki ponude koste, luđakinjo, domaćice, nije ni čudo što se nisi oženio, pa ponudi goste, slobodno. Momak, izvoli. Opa!
Neka to će Bela. Izvoli, evo ga, Bože, aplauz za mog tonca. Jedi, jedi, ko zna, samo skini masku. Da, ovo ne goji, ovo ne goji, ovo je bez šećera. Ovaj lud, eto, nek si ti to, to je taman za Belu. Bela, Bela, dođi da počeš. Tako, sepo, nemoj ti više ništa nositi. Domaćice, prijatelju, nemoj ti još taj prsten sužavati. Inače, kakva ste ovako u kuhinji? Gladna i lomljiva. Ne, ajde ja da ne bi samu sebe hvalila. Evo neka kaže kakva sam u kuhinji. U kuhinji ozbiljna domaćica. Ozbiljna? Bez ikakve. Samo ispadne i ovo... Ne, ponekad hoće da ispadne malo začina nekog više, ali u suštini... Omakne se malo kad se posvađamo obično. Ko kod vas kuha? Kod nas ja. Ti? I to. Savo, kute, ne uženi. Onaj, gdje mi reci, volim te kao... Mi smo se podelili, što smatram da danas nije sramota da muškarac pomogne ženi. Apsolutno. Da uključi mašinu, imate savremena mašina za sušenje veša ili bilo šta da kuvate. I muškarci su bolji kuvari, to jest kulinari. Poreklom sam iz Vojvodine, prabaka mi je bila šef kuhinje. Tako da tu malo ima genetike. Prabaka? Gdje je molim? I naslednik. Pa u Novom Sadu, a inače u Sremu Gladnoš, tamo imaš uvek stari na restoran. Tamo je radila. Čuj, dobro, to je ona prava, stara kuhina, vojvođanska. Da, vojvođanska, austro-ugarska, malo začinjeno, slatko sa slanim, mešavina i tako. Prvo fruštuk, pa onda knaput. Onda knaput. Dobro, a ti, Aleksandra? Šta ja? Ti voliš da pojedeš ovo, to što on će se skuranje. Da, to što on spremi. Nemačke. I evo ga, čovjek. Ne kuhaš. Ne kuhaš. Ne. Ali voliš da probaš, kao i ja. Volim, volim. Ja odlično po kafanama. Pa ono, ova naša standardna balkanska. Standardna naša, srpska, balkanska. Da, balkanska je dobra. Sve znači doma, plodovi mora, plodovi tora. I tako je. Sve, može. I jedno i drugo. Dobro, ideš na pijecu? Ne. Ozbiljno? Pa ne. Kad? Nemam kad. Nemam kad. A kod vas dvoje vidi ti ili oboje? Da. Zavisi kako kad. Kako kad? To se već delim. Kod vas dvoje. Bela ode na pijacu. E, imaju one cuke, ono vučak, dođe, ode, plati i sve. Ima sve, ono, vidio sam. Da, da napravi spisak za prodavnicu. Da, da. Ja sam ti pripremila baš jedan prilog, kasnije ćemo ga vidjeti. Žena ide u shopping, pasnuti. Yes. Normalno, pa se mužjak sigurno, mučenik, onaj rabite. Ajde, možemo li vidjeti odmah taj VTR, malo, to je smiješni video neki, jel? Uh-huh. Možemo pogledati. To je inače video i o dresuri i o tome kako sa kojim psima i šta sve možeš. Dobro. A šta sve ne bi trebalo. Ajde, Bolan, sklon se ljude, plašiš i ova tri gledovca da otjeramo. Pusti VTR! Pa kabule. Ne znam, pusti plin, pusti nam nešto. Dobro jutro, pojeli ovo parče pice i malo uzješe mi dvoje njih. Nemojte vi više jest, vidi ovoga, ova isto, na čemu si? Odlazi, bom. Bela, ujedi ga. Bela, avav, ujedi ga. I opet u ovu picu. Bela, moraš pojesti. Here we go again. Come on, Casper. Ready? Go! Come on, Casper. I ti provuko, isto. Ja, koliko košta danas imati ljubimce? Mislim, je li to trebati ozbiljan neki budžet, kućni budžet, koji bi odvojio za Bela, Jarane, Dorčku i Kotkuće i ostav nas na mir? Pa nije naivno, sigurno. Ima tu dosta troškova.
Evo da krenemo od samog starta. Kad, na primjer, neko uzme ljubimca, šta je potrebno tog istog momenta? Znači, uzme štene, šta je potrebno tog istog momenta? Recimo, štene ima, što sam malo prije spominjala, što liči i na međeda, 4, 5, 10, 20 hiljada. Da, takvi štenci, da, koštaju ozbiljno. Da, u svakom slučaju morate otići da kupite nešto to u tamo prodavnicu koja je specijalizowana za to, neke osnovne potrepštine i tako dalje, hrana, oprema i tako dalje. Sigurno je potreban i neki prvi taj veterinarski pregled i često psi nisu vakcinisani kako treba, tako trebaju i te vakcinacije osnovne. Tako da ima, što kaže, odmah u početku nekih troškova, ali nisu to neki veliki troškovi za sam start, ali treba da znate da pas kao pas ili mačka, nije ni bitno ljubimac, mora da odnosi jedan deo budžeta u kući. Jednostavno, troškovi su i ulepšavanja psa, i hranjenja psa, i veterinara. Obično i obavezne vakcinacije. Tako, i da. Jednostavno, postoje i bolesti od kojih teško se razboljevaju, neke i operacije koje znaju da budu jako, jako skupe. Tako da to čovjek mora biti spreman na te stvari. Znači, jednostavno, mora se računati na to. Nije pošteno uzeti psa ako nisi u stanju da ga... izdržavaš. Da ga, tako je. Jasno, dobro. Dobro, tako a koje su najčešće greške koje vlasnici prave prilikom ono... Pa imali smo praktičan primjer sad od tvoje strane. Što? Pa imali smo momenak gdje bela šnjuva prosi za hranom, da tako kažemo. To je ono nepoželjno ponašanje. Ti si je nesvjesno nagradio. To se dešava i u porodici, u kući gdje pas. Dobro. Znači ono... Tipa prilazak stolu, jedan je dobar roditelj, drugi je loš. Ja, na primjer, ne dozvoljavam i sad neko dođe i ona na to neko negativno, nepoželjno ponašanje nesvjesno nagradi psa. A inače, pri odabiru mislim da se najčešće prave greške. Da ljudi se ne raspituju, što je rekao doktor, uopšte u nekim opštim osobinama pojedine rase. Tipa sad je postala mnogo atraktivna rasa, belgijski ovčar, koji je izuzetno inteligentan pas, ali isto tako, izuzetno i temperamentan, zahteva mnogo rada. Ljudi nesvjesno uzmu takvog psa kao ja, je super, on je razigran, ali taj pas iziskuje mnogo, mnogo rada. I ljudi onda u nekom momentu... I agresivan. Tako je. Ne mora da bude agresivan pas. Jednostavno, to je pas koji traži rad. Nije on za to da leži po ceo dan. Ne, hoće onda se igra, ali traži dosta vremena da mu se posveti. I onda u nekom momentu ljudi, pojeo mi ovo, pojeo mi ono. I takvog psa kao najlakše, ajde nekom da... Ja sam jedno drugarče u Zagreb nosio iz jednog ovoga engleskog buldoga i vozio ga iz Sarajeva za Zagreb. Ja sam i onaj, i to ono kutici je bio sve, on je prdio doživo. Ja ne znam kako sam, meni je 3 mjeseca bio to ovdje, to dismr, ja ne znam čega, ja nikad onako nisam ispustio Bihomira Blažića. Ali nije to smiješno, to je suze su mi išle, a ne smijem otvoriti prozor, kontam beba da se ne prehladi, promaja. A ne ono, prska, onda imao šiber, ovako vozio do gore. 3 mjeseca je meni ostalo sve to. Zašto, ili straha, iz čega, zašto je to, ili inače engleski bude, inače konjima, za mene ne ubio nisam, pojio je pačoti čizmice. I normalno i dala ga nekom drugom. Ja, što je meni ostao smrad u glavi godinama, to nema veze. Kako ne pojesti pa ću otići? Jarane, dresura, sad su nam rekli, možeš gledat do sutra. Kako ta, onaj, šta je? To je taj što sam rekao na početku. Po samom ulasku u novi dom ljubimca, najlakše rešiti takvu stvar je kupiti igračkicu neku koju će pas znati, to je moja igračkica i to služi za igranje. Sve ostalo, da li će uzeti cipelu ili bilo šta drugo da uzme, tu se jednostavno komanda ne, pas kad to ostavi, ide nagradica i pas povezuje. Znači, to, šta smije, šta ne smije. Tako je, to je moje, ja se s tim igram, ovo ne diram i lepo vama, lepo meni. Zašto engleski buldog ima tako jake vjetrove, intenzivne i... A verovatno imao neki problem gastrointestinalni, pretpostavljam, da mi je tako intenzivno bilo... Nisi imao sreće. Da. Normalno, nisam sumnio.
A je li to uobičajeno, nije? Nije, nije tako. A je li ono? I kod njih se, što bi rekli, vjetar osjeća, ali... Šta je i kod njih? I kod njih se osjeća, ali, što kaže, verovatno je taj pas imao neki. Kad se tako ti je ostalo upečatljivo... Ne, ja samo umru nisam. A šta ima još, ono, haj cuke, mace, šta dolazi kod vas? Je li bilo zmija? Dolazi iguane, da, dolaze... Iguane? Da. Kako se liječi iguana? Pa leči se isto kao i... I ostale životinje. Da, doktora koji je za egzote i... Za te... Egzotične te vrste, tako. Šta ima još, zmija? Ima li zmija? Pa ima i zmija. Redko nam dolazi baš sa zmijama. Jel sa svim životinjama radite? Mislim, jel prosto, jel ima neki strah? Sa kućnim ljubimcima, da. Imam pitanje, svi pitanje, bravo ja. Pingvin, može li biti u kući? Ne može. Ne može nikako. Kupiš, ideš za njega, pa malo izađe, malo. Ne može ništa. Imam ja isto pitanje za majmuna. Ja bi onog malog onog... Da, to drže ljudi. Nisam imao još kao pacijenta. Majmun? Da. Imao sam razlika. Vlasnika. Da. Vlasnika, ali obiš. Bravo. Dobro. Ne, onaj, a kako je držati majmuna? Pa ne znam, mislim stvarno, mislim da je to ono, što bi rekli, heavy metal, ono baš. Jel? Ma da. Ma ja ne verujem da to može ni da se izdresira, ipak je to divlja životinja. A recite mi, Aleksandra i Sava, da li su vam nekada došle one ćelave, mislim, ja se izvinjavam, možda sam pogrešila kako se zovu, ali ne znam koje im je pravo ime, ali znam da su onako ćelave, maco. Dobro, izvini, malo. Znaš li za ćelave mačiće? Ćelava mačka, normalno. Jel su bili nekad, jel oni imaju neku vrstu sređivanja, jel... Mislim, kineski ćubast? Ne, na mace, ali ne, mace ne dolaze inače kod nas, samo kuce. A kineski ćubasti, to su isto oni kao poludlaka, polu ne, da. Pa ima malo ima dlačice ovde i nešto malo na glavi i to je to. I šta se njima sređuje, kad imaju sve ukupno tri i po dlake? U principu ništa, ništa specijalno. Kupaju se nokti i samo higijenski tretman. Hoćeš hraniš psa? Nisam dao ništa, nego pričamo nas dvoje. Izvini. Uspostavljaju komunikaciju. Ja nam ostavim na miru. Uspostavljate komunikaciju? Ko mi? A nas dvoje? Da. Sad samo cuke vi to šišate. Mačke ništa nema. Ne. Pa one se inače i ne rade. Redko se one što su baš pufnaste učebane pa se malo raskovrđaju. A one dugodlake isto, ništa. One se isto same. One dugodlake mačke. Ne znam kako se zovu. Bela. Pa radi se, radi se, šišaju se. Kako se zove kod cuka ta bolest ili kako? Oni bi jeli dok ne umru. Kako se to zove? Kalapljivost, ne znam. Ne, ali ima tačno neki naziv. To sam jedno davno... Polifagija. Da, ima tako ljudi dok ne sve ovo dok ne umre. I sve bijeo. I sve. I to, a kod pasa je to izraženo. Polifagija, da. Polifagija. Jest. I to je to. I stvarno kad mu dao on dok se ne onesvijesti. E, moj cuko. Imali smo dosta, nam dođu prejedenih pasa. Staviš na rengen pun želudac hrane. Dešao se, kalapio se. A ovo sad što je pojeo picu. Mislim, dobro, iz pekara Bojane, to je dobro, normalno. Iskreno, ja ne bi preporučio, ali kako si slatko dao, to je to. Kupio si je. Ali sam s njemu propastio. Kako ste prije cuke hranile, ono što ostane u kući, ovo, zašto ono, malo to, prije ona je kao ova ne smije da jede kosti, da ne zapadne i ovo cuko, ne razumijem. Jer nije pileće one. Pazi sad i ovdje domestifikacijom tom, pa onda visokim selekcijama, pa svašta nešto. Jednostavno, psi nisu kostojedi, on ne bi ni u prirodi vuk ne pojede kosti, nego pojede meso sa onoga što ulovi. Tako da, kosti sigurno ne preporučujem. Ali njoj je to najveća poslastica. Mislim, mi njoj jako redko da. Ako dajte, ali onu veliku, da. Pa onda, što kaže, postepeno da je... Neko je sa nama, pardon, da je postepeno glođi. Alo, dobro jutro. Dobro jutro, Duda ovde, kako ste? O, Dudo, kako ste? Zdravo, Dudo, pozdrav za Dudu. Imamo kakav vic. Dobro sam i ja imam jedan vic, tamaš za jutro vaše. Za današnju temu. Kaže, jeste na temu. Odlično, bravo, hvala. Da čujemo. Veli, otvorio tip kafić. Isposle par dana, odjednom počinju redovi da se stvaraju. Ne može se ući, nema mesta. I on uporan ide da vidi šta se to tamo događa. Kad je uspio da uđe, vidi na sredini kafića je klavir, pa svira, a na klaviru sedi mačka i peva. Kaže on, ovome gazi, reci, korko, korsa, samo mi reci,
šta je ovo, kako je ovo moguće? Veli gazda, ba pusti, to je iluzija. Kako veli iluzija? Ma kaže, pati, svira i peva mačke samo od cara usta. Bravo, Dudo! Hvala vam, jeste dobro, recite mi. Jesam, jesam, dobro sam, ali niste čuli, očito. Sad ste rekli? Nisi čuo. Čega? Vic, jesmo, kako nismo? Ova iluzija, pas i sira i pjeva manca, samo otvara usta. Prijatno. Dječete, imate li vi kućnog ljubimca? Nemam, imam troje unučad i to su mi kućni ljubimca. Hoće i napatat. Dobro, nek su živi i zdravi. Hvala što ste se javili. Imaju divnu baku, sva tri unučića. Ono, bake, ono, čuvaju djecu, ma, ovo, sad ću kod baka, ba, djeka, sve. Ču, kako, baka servis. A, baka servis. Dobro. Tako, ćemo da prošetamo malo do pijace, da vidimo da, što se tamo... Jacapi, pa da. Može, ajmo malo jacapi da vidimo ovo, malo prije bilo, ko ide na pijacu, ko ne ide. Tanana, da vidim kakav sam ja bio na pijaci, da vidimo gdje si zatekao. Bio i koga si danas našao. Normal, galerija likova. Bodnica, idemo utorak, cuko ovako, cuko onako, dresura, ovo, to. Ko je tebe još mišao? Ti si veli u miša. Da li je danas najbolje biti pas? Znate šta, on je pas. Ovo, nije maza, bilo. Maza. Maza. Dođi, maza, čao. Da nije neki druži. Dinastija, gledaš dinastiju. Evo, tebe gledamo. Malo mene, malo dinastije. Tako ima. Kako se zoveš? Doka, gigarce. Dobar dan, jes papagaj vaši, jel može papaga, kako papagaj nauči da govori, mogu li ovi mali? Za govor, reč koja je, na primjer, što kraća, ovaj, da se ponavlja često, samo jedna reč da se ponavlja često. Znači, ro, ki, na slogove, da, ki, da. Čo, pe, ro, mislim i tako dalje. Preporuke, znači da ptica samo... može isto biti dobar kućni ljubimac, ne samo kada. Odličan, ne dobar, ne odličan. Odličan. Koje si pasmine? Žumara, rođi. Ništa. Sa ja ništa, jesam, sve sam ovo obavio. Mogu da frkavati, gledao sam u kameru i u ekran od kamere ne žene. Šta ti je Tuko rekao kad te onako čudno gledao? Ja, babo. Ništa mu nisi dao. Šta je problem sa današnjim životima? Toliko brige o njima. Što je nekako razboljevaju se kao, Bože, prvsku ljudi. Ono. Šta je problem? Loša ishrana, nebriga, ne. Da, upravo malo pre smo i načeli tu temu. Ima tu dosta sada i novih rasa pasa, novih selekcija i tako dalje, koji su daleko, daleko manje otporniji nego što je nekada pas bio, onako onaj, što ga znamo, mešanac, pacovar, što bi rekli u dvorištu. Dođ, domać, obična, džukela, ma normal, najbolji. Naravno, postoji razni agensi i u njihovom svetu, kao i u našem, spoljni uticaj. Imate novi bolesti koje su opet povezane sa nekim, evo sad recimo, komarci prenose tog čuvenog srčanog crva, koji je onako... Je li to jedna od najtežih bolesti? Pa, mislim, najteže izlečivih. Jedna od... Šta prenosi? Kog prenosi? Komarac? Komarac prenosi srčanog crva. Srčani crv? Jeste. Unosi mikrofilari, ujedom inficirani komarac unosi mikrofilari od koje se kasnije razvijaju adulti. Adulti su, bukvalno, evo imam sad u telefonu sa jedne, nažalost, obdukcije isto, po 30 cm gliste, bukvalno, u srcu. Znači, to je pravi crv. Desnoj predkomori i u plućnoj arteriji. I posljedično dolazi do oslabljenja rada srca kao jedna stvar koja još i može da se leči i kompenzuje. A druga je tromboembolija pluća koja je praktično smrtonosna i tu već teško možemo da reagujemo.
nije samo srčani crv, imate i drugih oboljenja kao što su i babezija ili piroplazma koji prenose krpelji, pa imate erlihiju, anaplazmu i tako dalje. Sad pričam samo o nekim bolestima koje prenose recimo insekti. A kad me pitaš ranije kao da li je nisu se razboljevali, stvarno tog heartworma, odnosno srčanog crva ranije nije stvarno bilo. Sjećam se da smo prvi put kod jednog dobramana videli pre nekih 15 godina, došao iz Amerike, bio je kupljen u Americi pas i došao je, lečili smo ga tada od upale pluća, imao je te simptome i mi smo mislili jednostavno da je upala pluća, teško disanje i tako dalje, tako dalje. Međutim, uginuo je od tromboembolije pluća baš i rađena obdukcija i tad smo prvi put videli srčanog crva. Sada ga, nažalost, ima skoro svaki pas koji nije pod zaštitom. Tako da preporučujem svima da urade, da testiraju svoje pse, moraju prvo da ih testiraju. Postoje testovi brzi koji će lako ih dijagnostikovati. Recite mi samo, jako je bitno da kažemo, pošto to nije očito vidljiva stvar na koju bilo ko od nas može da posumnja. Mislim da je jako bitno da kažemo koji je taj prvi simptom. Da li je to što se pas zamara ili je li tako? Jedan od simptoma prvih jeste to zamaranje, teško disanje i cijanotične te sluznice, ali ono što sam hteo bolje da dam, da ne čekaju ljudi te simptome, bolje dam akcenat na prevenciji toga. Prevencija je majkama, da. Uradite jednostavno test na srčanog crva, to je vrlo lako, malo se izvadi krvi, čas posla. Kad vidimo da je negativan pas, ide se u prevenciju, jedan put mesečno dobija ili tablete ili spot on one preparate. I to sam htjela da pitam. Šta mislite, ja sam konkretno prosto imala baš strah od toga, nekako mi je prihvatljivija bila ogrlica koja štiti od toga da ona popije, prosto da unese u sebe taj medikament neki. Da. Da, konkretno za heartworm, konkretno za heartworm treba tableta da se uzme, znači koja je na bazi milbemicina, jer to je najbolja zaštita. Ona će sigurno ubiti te mikrofilarije, neće se razviti ovi adulti, odnosno odrasli oblici. Tako da nije štetna tableta, sigurno, mislim, stvarno su i velike studije rađene i to, tako da slobodno može. Da, mi sad, na primjer, i kad zateknemo krpelja na njoj, on je mrtav. On nema prosto, dobro, ne može jebo, ništa. Krpelja, tako da. Hajde, ajmo te ljepše teme. Daj da pogledamo VTR, kako ovo se šišaju. To je iz vašeg salona. Ovo o cukama, šišanje, ovo ono pospremanje pasa. Ili ovo, jel, samo cuka. Ajmo, može. Ovako je došao, ovako je... Otišao. Otišao. Jel vidite, ovo se desi za 3 dana samo. Aha, ovo je ono što ne znamo šta se desilo. Da. Da ga je granata pogodila. Vidio. Ovaj se kupa. Ovaj se samo kupa. Jel problem veći kupanje ili šišanje? Šta okupaš ga? Mislim, za šišanje treba mnogo više vremena. Zavisi, neko će da iskoči iz kade, budete vi mokri. E pa to. Zagrli vas, otrese se, iskoči napolje, viješ ga. Ovo je ćubica na glavi, koliko sam mogla da vidim. E, i ovo je bio 3 dana. Ovo je isto 3 dana, pretpostavljam, da. I ovo nije isti pas. Ovo isto nije isti pas, ovo je nešto skroz drugačije. E, da, ovo je maltezer, je li tako? Malo da je brundo, kolar. Bišon, da, bišon. Bišon, dobro. Ovo je baš... Ova je baš za stranio. Ova je... On je morao i kod pedikera, jel' da? Da. Ajajajajaj, šta vam se... Ovo je lagota, mislim... tako? Ovo je lagota. Pudla. Pudla. Ovo je pudla. Pudla, ali toliko učebana što izaziva inače problem vi sada kada tako zanemarite psa. I ta dlaka napravi te ćebiće. Ona ima tendenciju da težinom dolazi do kože. Aha. I što duže stoji i što više puca, može da dođe do blagog pucanja površine kože ili da se iziritira koža. Da. Onda neko ko želi u salonu da odradi sada to da se rasčeba, a ne zna ili samo da bi učinio, makar i za bilo kakvu cenu, možete četkom da povredite psa i da uopšte opet dovedete do neke iritacije ili pucanja. Mi ovakve stvari savjetujemo na uštrb nas,
spusti se cena šišanja, ali da ide mašinicom na pola santimetra, onako plišano kao jagnje, znači, jer to pomaže psu. Znači, to pomaže vašem ljubimcu ako ga zaista volite. Da se on opet regeneriša, to je samo dlaka, znači poraste ponovo. Nema nikakvu posledicu to što ćemo mi da ošišamo ili da ga mučimo duže na stolu da bi vama izgledao lepše, a nemarni ste bili. A u stvari, da, treba i funkcionalno i estetski. E, tu imamo sa klijentima, u stvari ne psima koji su nam klijenti, nego sa vlasnicima, katastrofa, plakanje, mama će te ostaviti, onda dođu, onda ja, onda... Koga će mama ostaviti? Stani. Na telefonu kaže mužu. E, ja sam odvela decu u školu, samo da ostavim sina na šišanju i ostavi se od mi. Gledamo, došlo je sa psom. Ona se oprašta, plače, ljube, mama će se vratiti, nemoj da se vrate u stresu, da li je to sve ispalo dobro, da li ovaj dovoljno ljubi, liže, laje ili u depresiji ili ne znam. I onda imate u stvari problem da objasnite vlasnicima da taj pas isto ne razume šta se s njom dešava, zato što je ona skakuće kao ping-pong loptica po onom salonu. I prenosi energiju psu. E onda ja Aleksandri dam psa, a ja idem da smirujem žene, mame i tako dalje. Mamu da smiri. Pa kako? Stani, kako ćeš reći, jede mama i ovo, meni ono, možeš voljeti, ovo je za voljeti, malo, slatko, drago, ali ta vrsta spoja nekog, meni je to naravno. Zato se slažem sa doktorom. To je sada sve evoluiralo, pokvarilo se i odnos prema psu, u stvari previše smo ih unjanjavili, hranimo ih, brinemo o njima na neki možda nepotreban način i sada smo ih ušuškali da su oni praktično sve može da ih optereti. I najmanje, eto, ta pizza može, na primjer, ako ona nije navikla da dobije ili stolicu ili da je boli stomak ili da završi kod veterinara. A postoji uopšte po evoluciji da su psi svi nastali od vukova. I sad vi ako uzmete i čoporativno ustrojstvo i vukove i da je to čovek ispitivao, ukrštao i napravio ovako fine pse, vi onda dolazite da ste u stvari ubili neku prirodu u njemu da bi on bio baš i završio kod nas u salonu za ulepšavanje. Pomeranac, vučna, stara, stari ovaj privezak kurijak. Dobro, ovaj... Spreman za lov. Spreman za lov, prespreman, prespreman. Srno da upati je. Da. Sutra. Što je ovako teško, to treba tako. Evo, ovo je metal, jel? Dobro, a ove makaze su skupe kao kod frizera. Moja žena je frizer, pa ono, to su makaze nešto, to košta. Ovo je za ono, kako se zove, za tanjenje dlake, ili to? Znači, isto je kao kod frizera. A ovo su one gde joj zaokruglite glavu, u stvari, ili tako? Pa da, da. To su one kružne da se pravi. A što ovo nema i kod ljudima je glava okrugla? Pa da. Pa što nema kod ljudi? Zato što ovo ide pretežno za pufnaste. Vi pufnastu ne možete da isečete, pa kosinu da napravite ili rupu. Mogu ja dobiti ove da dam ženi za mene? Može. Može, hvala. Dobro, ajde da vidimo onaj, da vidimo, ja vam malo do Zagreba, da vidimo šta nam kaže Katarina Molavdić, Zagrebčanka, što se desilo u Zagrebu, idemo VTR Zagreb, Bozica, vidimo se Zagrebe, lijepi Zagreb naš. Pozdrav svima, još jednom javljamo se iz Zagreba, ja sam Katarina i najveći pozdrav šaljem maci i curama u našem studiju. Evo, ovog tjedna ništa novo u Zagrebu, moram nažalost reći, i dalje magla, nisam vidjela sunca, ali i dalje vjerujemo da će biti bolje. Ovog tjedna odlučila sam otići u jedan jako, jako poseban muzej. Sigurna sam da svi vjerujete u ovo, beskrajnu ljubav bez kraja. Ali, nažalost, svjesni smo da većina završi ovako i da ima svoj kraj. E pa, u Zagrebu postoji poseban muzej koji se zove Muzej prekinutih veza. Nasmijat ćete se, rasplakat ćete se, emocije, cijeli vrtuljak emocija. Moram izdvojiti jednu posebnu priču gdje zapravo naišla sam na dredove, a opis te priče bio je: veza od 39 Celzijevih stupnjeva završila je kao supernova i ostavila golemu rupu. Bili su to teški dani, bili su to crni dani. Boga mi, naježila sam se, moram priznati. Uz sve to, naišla sam i na voodoo lutkice. Voodoo lutkice koje su napravljene od odjeće
ljubavnika. Šta je bilo s ljubavnicima, ne znam i ne želim znati, ovo mi je bilo sasvim dovoljno. Moram reći da priče dolaze sa svih strana svijeta i nije važno koliko je veza trajala, bilo na mjesec dana ili dugih 50 godina. U sve to tamo sam naišla i na vrtne patuljke koje su završili u nečijim vjetrobranskim staklima, na vjenčanicama odbjeglih nevjesti, svašta sam vidjela. Vidjela sam zeleni kutak koji je napravljen za sve biljke koje ljude povezuju sa određenim emocijama i ljudima. Ali uz sve to, tamo su bile i jedne čizme, cipele, kaputi, čak je bila jedna oprema za skakanje sa padobranom, što da vam kažem. Bila je tu jako emotivnih priča, kao i na primjer tamo gdje ste mogli vidjeti vrata. To su bila ulazna vrata jednog dečka iz Crikvenice, a na njima su ispisane poruke njegovih prijatelja koji su se morali oprostiti od njega, zato što je on, nažalost, više nije među nama. U sve to moram priznati i da ima i morbidnih priča, a jedna od njih je da je osoba čuvala krastu svoje prve ljubavi 27 godina. Bilo je svakako zanimljivo. Svatko može napraviti svoj doprinos, tako da ako slučajno i vi završavate ili ste završili vašu vezu, a imate nešto što vas podsjeća na to i želite to podijeliti sa svijetom i ne želite da vam to bude u vašem ormaru, slobodno napišite kratku priču i pošaljite je u naš muzej, a sigurna sam da će puno ljudi uživati u vašim pričama. Tako da, evo, još jedno mjesto koje trebate posjetiti svakako ako dolazite u Zagreb. Vidimo se uskoro! Moramo da idemo da vidimo. Vudu, lutkice. Moglo bi malo ovo bušenje. Si vidio, dame? Oči moje lijepe, ili moguće da me ovako gleda? I namiguje. Ili ovo ima, ili ima tik ili me namiguje stvarno. Namiguje ti da... Preslači me. Preslakačice. Sve je moguće. Sad se je pokvario trenutno. Trenutno je pokvarila. Dobro, ništa, vrat će s tih kuć na obrazbu. Onaj. Dobro, idemo dalje. Pas, mačka, šta je lakše dresirati? Ili teže, u principu? Pa nisam imao priliku da dresiram mačke. A naš neko ko dresira, ili papagaje, ovo malo prije čovjek na pijaci kaže ono kako go, kako nam ono, jer to je intenzivan rad, mi, ki, čo i ovaj. Pretpostavljam da je slično, samo pretpostavljam, nisam imao priliku, sam pasa da obučava, nisam upoznao još nikoga da dresira tipa papagaje. A znaš neke cirkuske dresere, ono, cirkus, pa što? E, pa upoznao sam jednom priliku jednog gospodina koji je nešto sarađivao sa televizijom, tipa za film spremao se. A, dobro, da. Dobro. Pa da, ono, neke tako trikove i to. Pa dobro, i medo se dresira, koliko ima životinja, koji je vuk, ovo, ono, mi što kaže, nauči medve da vozi bicikl. Yes. A ne čovjek, da. dobro, onaj, ajmo malo na muziku, ja imam svoj jedan trending, Animalsi. Vi će mislite životinje ovo, ne, oni nemaju, to su džavoli strašni. Idemo malo na Animal, se malo da se odmorimo i onda idemo dalje, imamo svašta još veterova, još malo priče i imamo da mlađimo tartufe za dobar zornjak. Ajmo, The Animals!
bravo! Hvala što ste izigrali sa Belom. Bela je sjajna, Bela je divna. I dalje me šarmira za parče pice, ali o tom potom, nešto kasnije. Idemo na oglašić. Može oglašić da vidite šta se imamo. E, zdravo vas dvojica. Dobar dan, dobar dan. Vas dvojica ste isto istrenirali, jel? Pa ja malo opet ovo gimnastika. Važi, idemo oglašić. Miru, umilja to, drago stvorenje. Čistokrvna ženka, top kvaliteta u oranž boji. Štene visokog kvaliteta i jako niskog rasta sa veoma kratkom njuškicom. U štence se dobija kompletna dokumentacija, mikročip, pasoš, zdravstveni karton, FCI pedigre. Pedigre, šta je FCI? Pa to je od Kinološkog saveza, oni izdaju pedigre, rodoslov praktično, rodoslov. Ko rodni list? Imaju rodoslov bolji nego mi. Punjač nema, punjač. Nema. Dobro, kao i poklon paket koji sadrži sve što vam je potrebno za početak. Paket hrane, čini je za hranu i vodu, pelene, pelene. Pa da, na početku kad pas kake ne može pelene, da ide napolje, ali tako, koriste da, se imaju pelene. Prostirka. A prostirka? Pelene koje su sa mirisom trave i onda na tom mjestu vršinu. Dobro, ovo kake, dobro, igračkice dude. Jel mogu, šta igračkice dude? To ne znam. Imaju svoje igračkice, neke igračke. Dude. Dobro, mašnice, šnalice, ukrasi. Proizvodimo štence tokom cele godine. Uprođivač. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja u vezi naših štenaca, možete nas kontaktirati putem broja telefona iz oglasa, Viber, WhatsApp, također moguća dostava. Simboličnih 2.500 €. Ovaj lud, oca mi, šta ovo prodaje? Čisto krna ženka, top kvaliteta u oranž boji. A koji nikad se ne zna. To je, pretpostavljam, pomeranac. Možda su dude i mašnice. Ko? Pomeranac, ja pretpostavljam čim je u orpa. Pomeranac, 2.500 €, klikira. To je ono bratski cena. Evo ga za mene. Prodajem glodare, kineske hrčke, 2 € komad. Daj na 24 glodara. Evo ga, crnu mačku pokrenem, rado ću da je odvezem na vašu adresu. Jada, dobro, to je bilo to. Ajmo malo samo pitanje, koliko se često kupaju cuke? Ajde, sad ovo neko ima cuku i veze nema, te ga je dobio. Ova mala raja što nas gledaju koja su ustala, ne idu u školu, spremaju se. Ili ova velika, kako? Evo sad je neko dobio cuku, kupio cuku i ostalo. Koliko je ono, zavisnosti od rase, kad se šišaju ili tako? Pa tako je, koliko rase plaća. I šta hoće sad neko da napravi cuke? Ali eto, na koliko se kupaju, to mora njihov šampon, može ljudski. Prvo je bitno da prođe vreme vakcinacije i adaptacije u kući. To će i doktor da potvrdi da se završi taj deo, da pas može bezbedno da izlazi napolje, da ne bi dobio neku bolest u najranijem stadijumu. Posle toga može da se kupa. E sada, tu su različite uopšte priče, da mora 2-3 puta godišnje. Može da se kupa 2-3 puta? Neko čak i to propagira, neko govori da može svaki dan. Ali neki optimum, vi sami kod kuće, ako održavate higijenu, možete jednom nedeljno slobodno da okupate psa njegovim šamponom, da ga osušite dobro ako je hladnije vreme. I pH vrednost šampona ljudskih i psećih nije ista. Tako da ne može ljudski nikad. Tako da trebate kupiti za psa, čak i ako ćete kupiti najjeftiniji jer niste u nekoj mogućnosti trenutno, bolje kupite za psa nego da stavite ljudski. Jer mi smo imali u salonu jednu smešnu anegdotu, baka je došla, mi tog psa i kupamo i šišamo, mali beli špic je, nije ovaj pomeranski. Dobro. I kako smo ono, ja je pomazio, uzeo naruče da je predan, da mogu da je sređuju, dogovaramo, dođete sad. Ne znam, bilo je za sat i po dva jer je bilo i šišanje. I ona kako sam je pomazio, ona je skroz bila roze. Cela koža roze, crvena. I ja pitam šta je bilo, kaže ona. A pa kaže, moguće da je od Lenora. Neko, molim. Kaže, ja sam htela da bude mekša i nestalo mi je šampone. Ja sam samo malo razblažila u vodi i okupala. U mašini dovoljno ili? Da bukne koža. Samo je to falo, da stavi u mašinu. Da. Znači, ostalo je još u mašinu i da dobijete crtani film kako izlazi pas sav pufnast. Tako da ljudi svašta probaju. Sad su u ovo doba, kako je napolju, sve i svašta stavljaju alkohol na šape, pa onda iziritiraju, puca za crvenje. Pa dezinfikuju kad ulazi u kuću. Da, jednostavno. Šta dezinfikuje? Pa dezinfikuje šape da ulazi u kuću. Da može mali u kuću. Ja maska, ima li toga? Pa bukvalno, samo maska. Mislim, još to pali i onda... Pa ne bi me iznenadilo da se to ovaj... Ja bih dodao, ajde, malo što kaže isto na početku, ono kad je krenula čitava priča o
i frka. Imali smo dosta trovanja sa hlornim preparatima, domestos između ostalog i tako dalje. Baš su dolazili prvi pacijenti za vreme vanrednog stanja, mi smo radili tada. Prvi pacijenti su bili sa simptomima trovanja i obično sa hlornim preparatima. Preterivali su sa tim dezinfekcijama i da. Kuća i stanova i podova i samih ljubimaca, tako da... Nemojte to raditi. Nemojte to raditi. Nemojte to nikako raditi. Dobro, može malo onaj VTR, ono, cuko i maca, dresura, ovaj to nešto. Što je najavila Anđela, da vidimo to, kako to cuke i maca, kako se dresiraju. Pa da i ja odem na jedno. Dresura. Šta je ovo? Dresura? Šta je ovo? Ovom se obradovao ili ga pojio? Ovo je policijski. Svi su policijski. Sve su policijski, jel? Dobro. Jel bi smelo da probaš da budeš ovaj što dočekuje napad? E, ovaj se obradovao. Ovaj se vidi, ajde, dobro. Ovo je kolega. Šta je ovo? Pričaj mi sve ovo. Ovo je policijski. Pa u 90% slučaja smo vidjeli obuku, to su policijski službeni psi. Dobro. Savjetujem. To su malinoje o kojima smo malo prepričali, uglavnom, da, su belgijski ovčari malinoje i savjetujem ljudima koji dođu na ideju da rade ovakve stvari da ne pribegavaju tome. Nije naivna stvar uopšte. Ovdje uložen veliki i ozbiljan rad. Znači, ovo je finalni produkt koji je snimljen da neko ne pomisli, ja ću to lako, pa ima problem, uješće dete, komšiju, nebitno. Znači, ovdje je uložen ozbiljan rad. To sam ja htjela da pitam. Mislim, ja znam, ali eto da znaju i drugi. Kako naučiš psa ono da zaštiti dete, da ga neko ne napadne? Kako pas vidi tu pretnju? Kako on zna ko je pretnja, ko nije? Kako to razluči u glavi? Sam pas kao pas, kad neko prilazi sa strane, to se vidi po svakom psu, on zauzme neki stav, nesiguran je, nepoznat si mu, prilaziš. Ali ovo što smo vidjeli, to tipa da zaštiti dete ili tako ozbiljnije stvari, to je obuka koja iziskuje jako puno vremena, puno znanja, znači nije jednostavno ni za objasniti, to je ozbiljan rad. Znači u principu prvo se treba upoznati sa psom? Naravno. Ne možeš da pričeš onako, jer dobro, ti si njemu u istog momenta. Treba prvo da te pomirši. Treba dozvoliti samo psu da se jednostavno upozna sama. Na koji će on to način raditi? Doći da vas onjuši, proći pored vas. Samo ne napraviti neke nagle pokrete. Nešto sad to oduševljeno. A prema ovome nagli pokret je posljednji pokret. Provojim što smo pogledali. Prema ovim nije, zato što taj pas isključivo radi na komandu u 99% slučajeva, ali nije za igru pas, definitivno to već nije ljubimac, to je službeni pas koji on se koristi. On ne zna za igru. Ne, ovo sve jeste urađeno kroz neki vid igre. Ne, ali ti inače psi ne znaš, on je frajer, je prespre, on je vojnik u principu. Kako ne znam, vidjeli smo na kraju gdje pas njemu skače u zagrljaj, to je sve igra. Cela obuka se svodi na to da je to za psa igra. Igra? Tako je. Ja ne bi se igrao sve. Ali kad napadne, kad je u tom svom okruženju koje treba bude, kad napadne protivnika, kako dobro, se tada, igra, kakvu šansu već... ima onda protivnik, to odnosno taj uljez neki, lopov ili... Nikako. To mu objasni. Male su mu šanse. Nikakve šanse. Ona ima nešto, ona znam, dobar, ja volim dobro, on je jako, meni je Doberman, on je nastao nešto ono isto. I on je baš nacistički pas, to sam negdje pročitao, da su nacisti i ono, jesu frajer, isto švabo, crn, prespreman, ono naš, klasični. I da, sto, sad mi nešto ne daju, zato mi više nije Doberman. Postoji priča za njih, oni su nekad izgledali mnogo drugačije, meni lepše.
lepo spušten rep, uši su bile onako malo klempave, nadigne. To mi isto onaj lovački klempo, niđe da, veze, šega, ovako mi je prespravo. I onda je u Nemačkoj taj jedan Dober se zvao, to je prezivao čovek. On je, tako kruži priča za Dobermana, da je on u stvari bio uterivač dugova u nekom kraju i vodio je svog psa koji je bio agresivniji, to jest tako je napravljen, pošto da se razumemo, ne postoji agresivna rasa psa. Može da vas ujede i ovaj mali pomeranac, a da vas Rottweiler čuva i da se igra sa bebom. Znači, to je kako vi odgojite psa. On kao po rođenju ne dobija nikakvu agresivnost direktno. I taj čovek je išao i uterivao dugove i posle, pošto su se malo već onako navikli, manje plašili psa, on je vizuelno istraživao i kupirao one uši, skratio rep, dao mu ta faca da izgleda strašnije i tako je on nastao, u stvari, jadan. Moguće onda su kasnije ovo... A nije ni kriv, nije on agresivan. Pa dobro, naravno, meni je odličan, ja ih jako volim. Što sam ovo htio reći, možemo malo do... Možda vam mi možemo pomoći, malo prije sam vas pitao ono šta ko ovo, terapeutska svojstva cuke, pa da vidite o čemu se zapravo radi. Pelagić, možda vam mi možemo pomoći. I Macanković. Hvala kolega. Počnemo u druge polovine 70. godina 20. vijeka. Lekari su sve veću popularnost tiče pa takozvana animaloterapija, liječenje uz pomoć životinja, a u ulozi iscjelitelja pojavila se mnoga naša mlađa braća. Tako se na Kubi u specijalnom medicinskom centru uspješno koriste delfini. Ko je plivao s delfinima? Jeste li? Jeste? Nisam, ali mi je želja. Ja, baš velika želja. Ja sam sad ove godine mirjen, to je šta je ono onako? Ono je ozbiljna terapija. Tako se na Kubi u specijalnom medicinskom centru uspješno koriste delfini. Oni plivaju zajedno s djecom. I, vjerovali ili ne, dešavaju se čuda. Iscjeliteljska praksa u svijetu pamti primjere u kojima se primjenjuje energetsko dejstvo životinja na čovjeka. U planinama sjeveroistočne Turske u terapiji mnogih bolesti koristi se bioenergetski potencijal neotrovne belouške. Tamošnji stanovnici vjeruju da su ove zmije pravi melem za migrenu, kožne bolesti, žive rane i usput eliminišu neuralgične bolove. Ostavi me nešto dobiti picu. Od trenutka kad je utvrđeno da mačke blagotvorno utiču, kakav sam dreser, na ljude koji su u besvjesnom stanju i pomažu im da na čudestan način pokrenu ekstremitete, je li ovo moguće? Da mačke blagotvorno utiču na ljude koji su u besvjesnom stanju i pomažu im, sve više se počeli da koriste ne samo u bolnicama, već u specijalnim klinikama za narkomane, alkoholičare i u domovima za stare. Znači, razguliš, uzmiješ macu i... I sve bude okej. I dobro ti je. Dobro, mačke pomažu u izlečenju muškaraca, žena i djece s ozbiljnim srčanim poremećajima, moždanim oštećenjima, izazvanim izlivom krvi, ali i mehaničkim traumama. Ali interesantno je što mačke, moje mace, liječe ne samo ljude, ostavi me na miru, već i druge životinje. Najviše energije prenose plameno riđe, mirne i odane životinje. Životinje boje pijeska ili krema, okrepljujuće djeluju na energiju svog gazde, nećeš dobiti, ostavi me na miru. Blagotvorno djelovanje je uočeno i zahvaljujući životinjama sa bijelim krznom, ali i crni psi utiču na poboljšanje pozitivne energije u kući. Jedna italijanska rasa koja je udomljena u Srbiji, ima ova koji nalazi tartufe, kaže da ima dvoje ludih gazda i oni nalaze tartufe i po cijeli dan svašta nešto rade. I evo oni su meni dali malo, evo ga, tanana, o čemu se radi? Joj, je zlobar. Joj, evo, ovo je crni. Crni. Normalno. Možete ne čudila. Evo ga, crni tartuf. Šta je ovo, Iran, a? Ta, na, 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 pojub ti njega. Pa da nas ovdje iskoristiš. Šta te radim? Da ga vratim u ovo? Može, ako hoćeš da sakriješ, izvadi slobodno negdje, samo negdje... Izvadim ga iz kese i sakrijem ga negdje i on će ga naći. Naći. Dobro, okreni glavu, Bela. Okreni glavu. Nemoj da viriš. Ja, evo, možda je, dok ti kriješ, možda je zanimljivo da... Samo negdje dole, niže. Negdje dole, da bude navikla da kopa, pa da, na zemlji. Stavi, samo nemoj blizu televizora da ti ne... Je, je, pijeti, naravno. Stavi tamo iza... Pod nogar, neki nešto. Stavi kod iza... Naći će i tu, samo će ga uzeti. Uzet će ga, stavi dole iza, kod stepenika, iza stepenika. Dobro. Zato što one kopaju to iz zemlje, pa onda dole. Dobro, uzet će ga, da. Dobro, nemoj da bih pojela ovo, Bela, valjam kući doći. Da nisam praznih ruku. I šta sad, kako je kažeš? Ništa, samo komand, gdje je Bela? Ajde, traži, traži. Gdje je, traži.
Bravo, traži. E, sad je malo zbunjujuće, pošto najbolj kada to radi u šumi. Dobro. Gde? Imaju kameru. Šta je sad? A nije nego neobično, sad je. Nije pod zemljom. Gde? Ajde, traži, traži. I šta kažeš? Pa našla ga i pokazala ti, da. Tako, da. Bravo, pa evo, gde? Pokazala je. A malo prije je došla, do toga je pogledala kameru, ono, kao evo ga, ono, pravi se budala, rekao mi je maca da je ne pojedi. Gde, bela, gde? Jelane, kako sam mi joj dao picu, sjebao sam vam cuku. Evo, evo, trebao je. Opa, pa, pa, rukica, rukica, bravo. Pokaži gde. Vrati mi to. Bravo, gde? Ne, pokaži gde. Bravo, mjesto. I šta pokaži, gde ona pokaže, stvarno. Pa da, to smo tako radili. Markira. Da, ona inače kad nađe grebe i kopa ga, bukvalno želi da ga izvadi iz zemlje, tako da je sad ovo malo neobično. U ovakvim okolnostima predivno. Bravo, Bela! Bravo! Bravo, bravo, tako. E, hvala ti, ovo ćemo vratiti. Šalim se. Evo ga, nastavite vi tu gdje jeste. Mogu da dodam samo u vezi lečenja. Dosta se i konji koriste u lečenju dece. Dece u ometene u razvoju i tako dalje. Ima dosta aplikacija tih, da kažem, više i psiholozi dosta preporučuju uzimanje kućnih ljubimaca nekad kada boluju ljudi od nekih, sad da kažemo, bolesti. Tako da ima aplikacija dosta. Evo kad smo kod toga, možda je zanimljivo, meni je od uvek bilo zanimljivo kako ona mene razume. Sve što joj kažem, ona mene razume. Prosto samo da razjasnimo to, jer oni stvarno razumiju određeni broj reči. Govore, hontaju naš jezik ili kako to? Mislim, oni u Italiji italijanski, oni u Francuskoj, ovo, kam ti, kao on te gleda, jel? To je jedna, onako, zabludica. Pas jednostavno samo povezuje reči sa nekim događajem. Tipa, sad, mi imamo neku naviku našu, kad krećemo napolje, belo ćemo napolje. Ona na to već odreaguje na to. Znači ona samo povezuje reči sa nekim događajima. I onda ljudi to povezuju, a kao on mene razume. A on je kompanista. On je samo povezao da poslije te određene reči nešto sledi. Kako smo naivni. Godinama bili. Dobro. Evo ovako ide, malo da vidimo onaj koji je tip dana. Može, može, može. Ajmo, tip dana, kecu, nišu, nišu, kecu. Nešto se desilo u nišu. Ajmo, hop, hop, hop. Ajde, Polan, nisu kecu. Evo ga, da vidimo što kažu. Kako ste sa kladionicom? Ja nikakav. Nikakav? Ti, Sao, ti nimaš kada djeci. Nikakav. Dobro, da vidimo što kaže test kladionice, što nam preporučuje za ovaj dan. Prvi Ekvador, Kolumbija. 4-0. 4 plus, pardon. 4 plus, koliko ja vidim data. Znači, bit će golova, raspoloženi su. Ali sigurno odvorni. Ovi iz Kolumbije. Pa. Normalno, on kad se fisnu, bit će najmanje 4 plus gola. Kad se razgule, to trče ko ludi. Južnoamerička posljedica u duelima ove dvije ekipe uvijek prši. Nema razloga da ne bude tako golova na sve strane. Idemo do naših komšija južno i nešto gore. Ovo... Malta, Farska ostrva. Malta i Farska ostrva, 0-2. A, je li moguće tu? Da Malta izgubi od Farskih ostrva. Dobro, ovo je Filđa neka, ali ovdje će više i više od druga obje ekipe igrao polu futbal, ruku na srce. Oni iz Malte su poštari, neka uradi fair u opštini. To do 4 i onda ode i na utakmicu. Tako nešto. Ja sam tako znao. Nema. Hrvatska, Portugal, evo ga, 3-0. Ako neće ga biti na ovom meču, bit će golova i jedni i drugi se ozbiljno spremaju. To igraju dobre lopte, a? Na koga biste tipovali ovde? Na koga biste tipovali? Ovde tipuju na 3 plus gola, a ovo kec ili dvojka? Kec ili dvojka? Aleksandra, ti veze nema. Veze nemam, ja gledam nešto, ne znam šta gledam. Iz X-a u Y, ništa, ti si dobrodošla u taš. Ma komšijski, ajde. A, ti šta misliš? Ja se kladim na sebe, koliko ću još da izdržim. Ovo, gdje ne spavaš. Znači, dobro, ne veze, Hrvatska, Portugal, 3 plus, pa vi skontajte. Francuska, Švedska. Ovi kažu da su Francuzi mnogo jači od Šveđana. Pa ne bi se, ali nešto pa. Ovdje dvojka. Dvojka, znači Šveđani pobjeđuju, ne? Misli Šveđani da pobjeđuju? Ja ipak tipujem na kec. Ovdje je ono kec, pa dobro.
Negdje ovo, to je preporuka, pa sad možda bude, možda ne bude, vidjet ćemo. Ajde, idemo dalje, idemo do malo Montenegra, Montenegro Calling, Crna Gora, da vidimo šta radi Mirela i Peter i šta nam se dešava u Titogradu. Ajmo. Gdje ste ljudi? Ovo je Peter. Ovo je Mirela. Mi se trenutno nalazimo u jednom od najpopularnijih parkova u Podgorici, a to je Karađorđev park. I danas ćemo da se bavimo temom fizičke aktivnosti. Tačnije, s obzirom da Crnu Goru karakterišu generalno kao naciju, da smo mi kao Crnogorci lijeni da se bavimo fizičkom aktivnošću, danas ćemo da vidimo i da pitamo naše građane da li je to zaista tako. Ajmo. Kakva je zainteresovanost ljudi, odnosno Podgoričana, za avanturistički park? Pa što se zainteresovanosti tiče, više su zainteresovana djeca nego stariji. Znači, stariji obično žele da piju kafu i da više uživaju u prirodi, dok mlađi naraštaj je više zainteresovan za staze, vjerovatno iz radoznalosti, iz neke zabave i tako dalje, kako da vam kažem. Znači, sam nalazim u kafiću koji je na brdu Gorica, gdje ljudi dođu nakon rekreativne šetnje, jogginga ili treninga, da sjedu i da popiju dojić, kao što sam ja trenutno krepao prije što sam došao do ovdje. Ja ću dojić. Šta misliš o fizičkoj aktivnosti vezano za naše Crnogorce? Da li su lijeni kao što se govori? Pa, znaš kako, s obzirom da radim u ovom turističkom parku koji je u slopu kafića, prije bi ljudi došli dojiću da popiju nego da prolaze staze i tako to. Mislim, ima izuzetak, ali, bože moj. S obzirom da se baviš poslom u kojem je striktna fizička aktivnost, da li se i privatno van posla baviš isto? Pa, izdvojim vremena, mislim, gust mi je raspored, ali trudim se da ostanem aktivan. A pošto smo danas vidjeli kakva je fizička aktivnost naših Podgoričana, slijedi da vidimo i kakva je bila prije. Ja sam odlučila da pitam moju babu. Baba je pristala na intervju, neki je znate, neki je ne znate, voli da se snima sa mnom za TikTok. Baba, odgovaramo na pitanje, baba ocjenjuje TikToker. Okej, okay, sad da vidimo što će baba da nam kaže. Ćao, babiće. Ćao, ljubavi babine. Baba, reci mi, molim te, kakva je bila fizička aktivnost u tvoje doba? Moje doba, a u moje doba moja Mirela, nismo stajali. Radili smo, kretali smo se. Jeste li trenirali, šetali? A da nego što smo ono šetali. Mladi su trenirali, dobro, ja slabo, Boga mi sam trenirala. Trenirala sam oko djece i oko posla. A kakav je tvoj komentar na današnju omladinu što se tiče fizičke aktivnosti? Boga mi Mirela, slabo današnja omladina fizički su aktivni. Njima je aktivnost najviše na telefone. To je čudo jedno. Dođu, vidiš ih u kafić, troje, četvoro sjede, ne priča niko ni sa kim. U kuću dođu, kod nas javili im, dođi, a progovorite nešto jadni ne bili, oni jemi smo što ste došli ođe da čitate na telefone. Koje ti sama, po cijeli dana taj telefon. Ali ti sa mnom da džugiraš, zajedno ja i ti da džugiram. Sve što ćeš ti, ja ću, nemam snage ka ti, ali ću ti biti podrška. I eto, dragi ljudi, vidjeli ste koliko je fizička aktivnost zapravo zastupljena i zdrav život i da li su Crnogorci lijeni kao što pričaju. A mi se vidimo u jednom od narednih uključenja. Gledajte RTV. Baba! Pozdrav za Mirelu i Petra, baba je sve u pravu. Sve je rekao, sve tačno. Baba je 100% pravo. Drugi su trenirali, ova djeca danas samo spavaju. Samo telefon. Oni nikad, znate, neće šta je Zornjak. I na telefonima. Da, da. Dobro, imate li vremena za telefon? Nemate vi. Kad? I spava. Samo za alarm. Da zvoni na vreme. Samo za alarm. Samo za alarm. Dobro, do ture. Recite nam par riječi o svojoj ordinaciji i ono što preporučujete svima onima koji imaju kućnog ljubimca. Dobro, ja ovako prvo htio bih da predstavim svoj posao. Imamo dve ambulante, jednu na Voždovcu, braće Jerkovića, i jednu u Zemunu, Radnička 9. I od pre dva mjeseca smo otvorili novu kliniku na Tošinom bunaru, to je prelaz Novi Beograd-Zemun, koja radi od 0 do 24 i opremljena je po svim savremenim standardima u veterini. Bavimo se urgentnom veterinom, ortopedijom, sve vrste hiruških intervencija, interna dijagnostika, sve je obuhvaćeno. Tako da, I od 0 do 24? Od 0 do 24. Znači, ne dao Bog, ovo, nešto se malo desi. Jeste. Ovo mama kako ovo kaje sina, da ne do Bože. Ono što bih hteo da napomenem je da svakako kada uzimaju kućnog ljubimca, budući vlasnici
treba da se opredele za veterinarsku ustanovu gde će da povere, što kaže, svoje ljubimce na lečenje. Vrlo je bitno da to budu... Ili kod vas ima nadriljekara, nadriveterinara? Nadriveterinara, nažalost, ima i toga dosta. Ozbiljno? Jeste, i ljudi koji nisu stručni, bave se lečenjem, raznim preporukama i tako dalje. Često zbog tog nadriveterinarstva se izgubi nekih 2, 3, 4 dana koja mogu kasnije biti fatalna. Tako je. Tako da, u svakom slučaju, ne kažem da moramo da budemo to mi, ali uvek se opredelite za nekog od veterinara u koga imate poverenje. Vodite računa da taj veterinar i njegov tim, moram to reći, da one man show, jedan veterinar, to više ne postoji i to je stara jedna priča. Mora postojati tim. Moraju ljudi biti usko specijalizovani, da svako u timu ima svoju opšta praksa u redu, svako mora da zna, ali specijalnosti moraju da se podele među ljudima. Obratite pažnju da ti veterinari rade na sebi, da se edukuju kontinuirano. I najbolje bi bilo da idemo u jednu, prosto da se odlučimo za jednu veterinarsku ambulantu koja će voditi račun. Kad se raspitate, naravno, preporuka je uvek možda najbolja stvar, svašta ćete vidjeti na internetu i 5 zvezdica i 1 zvezdicu i to sve najbolje, otiđite i sami se uverite i jednostavno ko vam odaje poverenje, to vam veterinaru treba da i da date, što kaže, ljubimca na lečenje. Na čuvanje, na paženje i ostalo. Hvala, doktore moj. Hvala vam. E, sad što se tiče pospremanja tjuke, mace, u stvar mace, dobro, treba počešćati one rundavije, treba sašta nešto. Kod vas u salonu šta možemo očekivati? Sve, totalnu njegu, brigu, šta vi sve radite? Kupanje, šišanje, sečenje noktiju, čišćenje ušiju, izbrijavanje šapice, izbrijavanje intimnog dela. Sve ono što spada u... Izbrijavanje. Tako je. Čuj. Pa, na primjer... Ima oralni seks kao životinja ili to samo da ono radi estetike? Nije radi estetike. Na primjer, oni se hlade i greju preko stomaka. Tako da jako je bitno da se tu sve izbrije, da bude sve kako treba. Onda se zimi ne brije, pretpostavljam. Ne, prije se zimi, zato što je u kući. Aha. Svakako jer je u kući. Tako da opet će da se hladi, leći će onako preko cijelog poda. A šta, to znači hladi jaja, je li to tako što kaže? A to nisam znao, jaja ili jajnike, dobro. Uglavnom, šta, reci? Dosta je bitno kada, kao i veterinara, izaberete da neko bude vaš frizer za psa ili groomer, kako kažu, da se držite njega, da to bude preporuk ili da probate dok je, što kaže, pas prva 2-3 tretmana da mu prija. Desilo se kod nas kada dođu, neće pas jednostavno da uđe ili sarađuje ili se trese, boji se, jer dovedu negde novo. Samo zato što ona čula da sad drugarica vodi tamo, pa je tamo bolje, lepše. Da. I onda šetaju psa koji u stvari stalno preživljava nekog novog, ostaje sam sa njim i ostalo. Čak smo i vraćali nekada i rekli vratite se tamo gde ste bili, jer bio neki problem, nije. Nemojte da dolazite jer njemu štetite. On stalno mora da upoznaje nekog novog da bi se u stvari napravio taj odnos što je rekao i... kolega, da mora da se stekne poverenje i da je to mukotrpan rad da vi ostvarite prijatan kontakt sa psom. A jeste vi imali nekad neku neprijatnu situaciju ili neku anegdotu možda da je pas bio malo previše lud? Pa imamo, tako kažem, da pas neće jednostavno da se smiri ili ne može da sarađuje ili ne žele da se šiša, skače stalno sa stola. A vi, i koliko god postoji špekulacije i priče da negde u salonima vezuju ili drže ili razna sredstva upotrebljavaju da bi tog psa smirili, to je nemoguće i to je uvek laž. Jer vi šta god da mu radite, on mora da bude na kraju miran da bi mu fazonirali glavu ili da bi mu sredili intimni deo, da se ne pomeri, da ga ne zasečete. Tako da taj kontakt, to poverenje i taj odnos frizera, veterinara i psa mora da postoji mimo vlasnika. Dobro. Isto kao i kod žena ili kod ljudi. Svako ima svog zubara, svog kozmetičara, frizera. Poverenje. Tako je, da. Dobro, jer ti desiraš raj, je li to radiš ili samo... Ne radim, to mi je hobi. Često pomognem prijateljima ovako, poznanicima ko neko traže neki savjet. A ovako ne baviš time ovo to. Ma normalno ti nađeš tartufe, šta te briga. A koji je savjet generalno za ljude koji... Savjet za sve ljubitelje pasa ili ti, znači ljudi koji drže pse, posvetite im pažnju, bit će lepše i vama i njima. Ko se reši na neki vid obuke,
Samo neka izabere školu gdje će vlasnik raditi sa psom, a ne da nekome da psa i da taj neko obučava psa i da mu vrati navodno gotov proizvod. Yeah. Ovako će učiti i on i pas, mnogo bolja saradnja. Zato što će se taj pas navići na osobu sa kojom radi. Tako je, taj pas će tipa kod tog nekoga koji izvodi obuku raditi, sve dođe kući, s vama ne radi ništa i kaže, a što je glup, ajde da ga poklonimo nekom. Nije to to psa, to je jednostavno samo stvar rada. Pa drugi neko je radio taj pas, je tog nekog drugog prihvatio kao autoritet, sa njim radi sve, da, došao da. Kući, tu zna. E, ovdje mi je laganica, ovdje sam bio, znam šta mogu. I sad odjednom ti nešto zahtijevaš od njega, ono gledajte, da, da, šta hoćeš sad ti od mene. Da, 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 da. Dobro, Bela, hvala ti, nadam se da je pizza prijela. Bela, može još jedno parče pice? Dođi. Hoće. Dođi. Hoće. Dođi. Dođi, Bela. Ajde, kako tresiramo već cuke. Dođi slobodno. Dođi. Čeka hvala ti što si bila naša gošća, što si našla tartufe i ovaj, kako još jedno, kako zove? Lagotto Romagnolo. Lagotto Romagnolo. A, malo ovca, malo rundavo, drivno, drago ostvarenje. Ako nemate novac, možete udomiti cuku da ne plaćate ove 1000 eura i ostalo ko ima para, ne plaća, nema veze, ali u svakom slučaju brinite se o svojim kućnim ljubimcima i dozvolite da vam budu modni dodaci, jer mnogi su kerovi i mace i svašta nešto postali modni trending, a ne ono za što oni zaista služe. Da bi bili onaj jedan mio drag član porodice, pazite se, volite ih, ostanite na RTV-u, hvala vam divnim, ovim divnim gostima koji su bili jutros sa nama. Hvala ti kolega. Hvala kolega, dragi. Rekli, većinu smo rekli. Gledajte nas u repriznom izrađenju. Ćao, Bela, ona ode, ima još tartufa. Možda i zaradimo danas nešto. U svakom slučaju želimo vam svako dobro. Ne mijenjajte kanal, što bi rekli na svim televizijama, ali vi poslušajte samo mene. Normalno. Sa, šta ide iza ovoga? WhatsApp, jel? WhatsApp, vrlo logično. Volimo vas. Bozdrica, čao, čao, ne bi vas še zadržavali. Bozdrav.